Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje MMA instituta. Večeras imamo čuvara nacionalnog blaga Marka i nacionalno blago i Milicu Mandić. Ajde, dobrodošao. Milicu Đuričić. Opa! O, ja se izvinjam. Ex Mandić. Živeli. Dobro nam došli. I bolje vas našli, što vi rekli. Hvala na pozivu. Ajde, rođo, ti rekao, uvek volim da kažem, kreni, rođo. Pa sad svi mislim prvo nešto Milicu da pitamo, ali ne, pitaćemo prvo. Ne, prvo Marko. Marko, koliko je teško nositi nacionalno blago sa sobom, da kažem? Koliko je teško čuvati nacionalno blago? Pa pre svega, koliko je bilo teško osvojiti nacionalno blago. O tome ćemo kasnije. Imamo tu neke... To je... Ne, ovo je možda i najbolja tema da se krene. Da. Kako je bilo doći do nacionalno blago? Nemoj da nas slažeš. Ajde, to Milice ti nam ispričaj. Kako te nakautirao kad je tvoj otac gledao? Molim te, to me zanima detalji. Detalji je da to tata stvarno redko kad dolazi na trening i ne znam zašto se potrefilo da je on tad To ima 10 godina, sigurno. Malo manje. I došao je na trening i radimo sparing. Znaš šta, oboje volimo i da radimo zajedno, ali u nekom momentu, znaš kad neko prođe kore glave, sujetan si malo, odmah krene to malo jače. I ja sam nekako napala i on je samo iz okrata, mislim, još masa puta ubrzanje kad sam dobila u potiljak ovako, samo sam stala i ovako na kolena i već mi je loše, znaš, ono, muti mi se malo, a on se misli ustani, gleda trenera, znaš, ono, u jednom momentu gledaju svi u tebe, gleda tata odande i ja rekao, dobro, mislim se, dobro mi je, ustajem, ali boga mi, bilo je napeto. Nije bilo prvi put, šalim se, ne. I sad je ispalo da ja nju bio, ne. Sada čujemo drugu stranu priče. Kako je to, Marko, bilo iz svog ugla? Pa bilo je tako, slično. Ne, lete tu noge, vidi, pre toga lete noge po moje glavi, znači to ne smijemo zaboravimo. Sad ovo se desilo, ta kontra da je ona krenula, meni izletelo. Je bio muku sane, ono kad su čuli, a, i svi stali. Ne, pa stali se, uvijek gledaju, ono, da, i kao, dobro je, Mico, dobro je, nije ništa, kao, sve okej, tamo. Čekaj, to je ono, ko se bije, taj se voli. Tako je, ko se bije, taj se voli, tako je. Znaš što me zanima, kako ti možeš da nosiš se s tim da ona navija za Partizan, a mi ovdje svi za Zvezdu? Pa teško je bilo i tu je bila jaka borba. Na početku, pre nego što smo krenuli... Nisi oslomio, Marko, još nisi oslomio. Pre nego što smo krenuli, ono, da se zabavljamo, derbi, ja mislim da je bio pionir, tako? Kod vas je nosto Delija mi u jednom, kako se zove, delo tribine, da, ja je zovem, cima mi, okreni se, okreći se, preti, ja pretim dole njoj, tako da i tu je bio derbi jak. Vređaju ono sve kako ide, znaš. E, ali najzanimljivija priča da se vratimo je kako si ti, da kažemo, uzeo nacionalno blago. Uzeo se tako, baš smo kod brata radili Gagija, to je bilo leto 2012. godina, ti me zoveš, Mare, li ima ekipa za Beer Fest, mislim da je bi. Je li ima da radite nešto, može, nije problem, zovem drugare, mi tu ono u kraju tad. Niko ništa nije radio. Dobro, bili smo deca. Pametno, da, klinci smo bili. Ko hoće da radi, svi hoće da radi, dolazimo na Beer Fest i samo neko javlja kao danas borba za olimpijsko zlato. Baš te godine smo nešto popucali. Mislim, nismo imali neke velike uspehe u sportovima i dolazimo taj dan, borba za zlato, olimpijsko, ko je to, u čemu, tekvondo, i ja ono, kad moguće, tekvondo, moj sport koji sam trenirao, ono, 97. godine, niko nije znao šta je to. Izvinjak, gdje, u kom si klubu trenirao 97. Palilulec. Aha, dobro. Ali dobro. Čekaj, ekspertizom, ekspertizom. I šta se dešao u finale? Ništa, i ono, naravno, puno srce, pogledam to, finale, ona osvoji... Ko se preborio u finalu? Ko se preborio? Ko je svoj? Cijelo blag. Ništa i kažem ovim drugarima, ljudi, situacija je takva da ja sutra, već sutra se vraćam na tekvondo i doći ću do te devojke, kako znam i on. Naravno, svi počeli se smeju, ono, kao, ma da, važi, ako vidjet ćete, znači, znam. Znači, odlučio sam, to je to i tako je bilo, onda kreće... Ja, čekaj da te prekinem. Ne, moram da ga prekinem pa ćeš da nastaviš.
pre toga ti sporadično trenaš. Treniraš dve godine, pa dakle, dve, tri godine staneš, pa dve, da, a bio si... A izvini, izvini sekundu, u tom periodu si trenirao kod nas MMA. Tako je, ja sam... I tad si važio za ozbiljan potencijal. Tako je, MMA sam trenirao. Znači, i Milica je uništila tvoju MMA karijeru. Ali u suštini ona je samo stopirala, možda je na jednom periodu, ali evo sad otprate klovu. Tako da, nema tu šta, nastavimo dalje. A šta je sad dobro od septembra, što septembra, oktobra, nećemo Milica sad da... Što, Milica je sad završila tekvondo karijeru. Sad je blistava karijera četvrve u MMA. Malo rvanje, malo... Jadna Milica, ne znam što malo parter, boks i to je... Milice, nemoj da te navoče na... Sva sreća, to mi sva sreća što će to biti crvena zvezda. Ne, nastavit ćemo. Moralo je to, pa bilo je teško, tad je bila crvena zvezda, ali tako, MMA klub, to ne, ili akademija. Ili, mislim da I sećate, baš se izlazim ispred zgrade i sretnem Rođu i sad trebam da mu saopštim, ja Rođo, znaš, ipak ja sad MMA moram da stanem, vraćam se na svoj tekvondo i sad smišljam šta da mu kaže, sad on već gleda ono, i dolazim do Rođe, ako Rođe mora nešto ti kaže, znaš, odlučio sam se opet vratiti na tekvondo, kao pa što, šta je sad bilo, taman ti kao lepo krenulo sve, pa znaš, kao moram još da probam nešto da uradim tamo, ostao sam tu nedorečen, trenirao sam tolike godine tekvondo, pa da probam, kao ono, tako je bilo, ono, kao ma, furaj slobodno roke. Inače, znaš da u prošloj epizodi, Negucić, bravo, prošloj epizoda, Stefan Negucić kaže da si ti osoba koja ga je naterala iz kompleksa, super. Naterao si ga da krene još jače pa eto, onda super, Stef je to je jedan od naših najboljih top, boraca. Top i dečko i sportista, pravi momak, tako da meni je drago što je tako bilo. E sad, da je nastavio, krećeš tekvondo, da vraćaš se na tekvondo. Da, vraćam se na tekvondo, bukvalno od 97. do 2001. sam bio aktualno sam, trenirao sam... Izvini, Marko, što te prekidam, boli me brugo za tvoje rezultate, bre, moram Milicu nešto pitao. Ajde. Da čujemo. Daj, bre, Milicu. Ajde, pa samo da mi završi ovo. Šta si 2015. uradio? 2015. prvi nastup za reprezentaciju, osvojio sam evropsku medalju. Aaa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 a
taj trud isplatio, znači ona mi je dala i tu snagu da nastavim, opet uđem u sport, na kraju sam osvojio Milicu. Čekaj, kad si ti otišao u njen klub i kad ste se upoznali? Vrlo brzo, ja sam bukvalno, pa tad odmah, 2012. Ja sam ušao sam na internet, video sam tekvondo asocijaciju što je izbacila koji su naredni turniri, bio je Kup Srbije za 34 dana. I baš sam ono, taj dan sam seo, ja izlazim na ovaj turnir. Imao sam ta, ne znam, 107-8 kila, stao sam sa tekvondo. Izgledao si kao Conan Barbarin. Da, radio sam ove skibove po ceo dan, jeo plazmu i samo masa, ludilo mlijeko. Da. I nikad mu nismo verovali u kraju da jede plazmu i pije mlijeko. Znači, uvek je, neverovatno si uvek bio najjači fizički, znači baš je bio ono potencijal. Ali jesam, baš sam proveo, koliko sam vremena proveo. Mnogo mlijeka i plazme jeo. Sedme sam bio na šikama. I ništa, tako da to je to, vraćam se u klub, počinjem opet sve to da treniram. Haos, spor ne razgiban, sport se promenio totalno za 360 stepeni, nije kao nekad, drugačije su tehnike, sve drugačije. Da, motiv je bio ludački. Vratim se, izađem na taj turnir, posle 30 nešto dana, osvojim neku medalju, čak ne znam ja, neko treće mesto. Kako si dobijem batine posle polufinala, naravno. Čekaj, šta je motiv bio? Motiv je Milica da dođem do kluba da bi se vratio pre svega u nekakvu sport da uđem. To je isto kao da lupam, treniraš fudbal i u jednom trenutku ne znam ja, prestaneš kao u kadetima i sad hoćeš se vratiš u prvi tim. Druže, ne može, gde si bio sve ovo vreme? Znaš, neko do tad nije nikad stao, znači nikad prestao sa sportom. Pa uspeo sam na kraju. Jesi ti bila svesna ovaj... Ma nije. Svesila tu energiju. Ne, si negde... Ja sam se smijela, tad je naravno aktualan bio Facebook. I Marko i ja smo stalno u sali provodili vreme zajedno, ali sećam se tačno statusa nekog njegovog na Facebooku, osvojio zlato na Kupu Srbije. I prvi komentar je da si osvojio Milicu. Ja to počeo... Kad ću da osvojiš Milicu? I to je pre svega bilo. Nekome tu su me malo odali. Druga, ništa, u svakom slučaju. Zato kažem, koji ti je motiv bio? Ti kažeš da se vratiš u sport. Koji je tvoj motiv stvarno? Milica, svakako mi je da dođem do te devojke, ono što sam rekao, da. Ali preko sporta, da se vratim u sport, pa polako da dođem do kluba njenog. Ja sam bukvalno posle tog Kupa Srbije, posle 30 dana zvao. Kakav mali je Galeta? Galeta zovem, ja sam taj Mare, tamo, ja sam nije u tom klubu. Kao klinac, ne znam da se me seća da mogu dođem da probam kod vas da treniram. I on kao, hajde dođi. Ja ulazim u klub taj dan, bukvalno kao prvi, ono kao ako smo bili deca kad te dovede, mama zovu, ajde na trening, sa torbom, ono, ulazim,
ono prvi trening, bukvalno, i nalećem, naravno, na Milicu. Ovako, otvaraju se vam vrata i ovako. Sad ne znam šta trebam da kažem, da je čestitam na medalji koju je osvojila pre mesec dana, da li, znaš, ona i ne zna, ne zna Bojana, i ništa, ulazi u tu, kao, znaš, gde je stočionica, da, kao uđi, kao, tu važi i tu onda kreće sve. A ti hladno, ono, ništa. Da, hladno, ništa. A čekaj, kad si ga videla prvi put, jel bilo, jel si osetila neka već ili bilo ono kao, ko je ovaj? Ne znaš šta, da, ko je? Da, da, Ne, Milice, prekini, lažeš sve. Batinu preko vame na ovog. Skinuo ima sa šipke, kao da, sa zgibova. Kaže, ko je ovaj bodybuilder? On je došao i prebio na sve, od najmanjih do najvećih. Znaš šta, posle neku godina iskrljao ih je, nema osjećaja. Batali, kolena. Double leg, double. On me udari, ja padam na kutiju, ovako, on viče, pazi, pazi. Rekao, druže, šta, pazi, ubio si me. Priča tiče, isto. Dobro, nije, drugačije bio, vratio se, stvarno se stoji nešto kila, ne razgiban, ono, stvarno, onako... Ružan, kaže slobodno, kaže slobodno. Ne dam ja na njega. Tako da je bilo zanimljivo u samom početku. Pa ne znaš što kad je jači, pusti sad. Dobro, meni nije bilo. Mi u klubu dolazimo i taj je bio naš najperspektivniji, mislim, teška štad, koja je bio ono što se tiče talenta, neverovatan čovjek. 2-2, 117 kg, ono, prirodni teškaš, razgiban, eksplozivan, sve moguće predispozicije koje postoje da tekondo njim. I sad i on, naravno, dolazim ja novi, kao, ko je ovaj, kao, dođi. I onda je bio svaki trening, ono, do krvi smo se tu šutirali, da. Ono, čekaj, Gale zustavlja, ono, kao, daj, kao, stani, kao, polako, tamo, vamo, na kraju, ono. Tako da se si tu izborio, bilo je tu, ono... Od laganog sparinga do tuču, da. A nemu Milicu, glaviš, to stani, nema stani. Ne, i za Milica trče. Evo je, gledam. Da. A sad nam reci iskreno, Mare. Nisam smeo, pusti to, nismo mi baš tad smeli da sparingom. Tad, kao, ne, možeš ti sa Milicu. Sad reci iskreno, neka ovaj, ti na Karabur mi gledala u dlan, rekla ti je, neka imaš, samo Juri, tu, šta će biti, 86 puta će biti šampion i opet će se vratiti i opet će biti šampion. Znači, Mare, čim si je vidio, odmah si je spazio. Jesam. Znači, ja kad sam je vidio, stvarno, rekao sam, dolazim do nje, ne znam na koji način, ja sam napravio strategiju, tako da spojim i taj sport koji se, pa da, pa mislim, kako da sada je pozovem, nerazumna, nemam kontakt. Znači, nikad nisam vidio u životu kod nekog takvu rešenost kao u tom slučaju sad. Jesam, baš sam rešio, eto, na kraju se ispostavilo sve. Sve si uradio kako trebaš, samo da je promeniš. Dobro i... Ali nećemo tamo. Da, godinu dana, ja mislim da nije me primećivala prvi, sigurno. Bila je ona... Da što mi ostali trčani zadnja. Da li si folirala ili ga stvarno nisi primećivala? Ne, to je jako neki čudan... Znaš šta, meni se život okrenuo u tom momentu i znaš kad ne znaš, bukvalno kao da ti neko izmakao tlo pod nogama, nisi ni siguran ni u sebe, nastavio si da treniraš novo takmičenje, sad dolazi neki momak. Šta bilo ko hoće od mene, znaš šta, baš onako neki čudan period za mene, ali stvarno Marko je bio toliko i divan i uporan, kad znaš da onako sa strane imaš neku podršku uvek, iako nas dvoje nismo bili u nekom stalnom kontaktu, uvek je bio tu za mene, tako da malo po malo, jako brzo se onako uklopio uvuko. Uklopio ekipu sa ostalim ljudima tamo, ali ipak je to bio tim od najmanjih, ono, od pionira pa do seniora, do prvog tima, svi su bili zajedno, sad dolazim ja, neko sa strane kao... I trebaš da im otneš u njih u glavu. Da im otneš. Da, i uspeli smo. Ali ne, Gale navio od samog početka za njega. Gale je odmah... Gale je osetio da si ti taj ko može da je gura dalje, 100%. Pa ne, osetio i on, jer on je isto imao taj strah. Šta sam Milica ako se zaljubi, to je to. Znači, ne može svako da isprati taj život. Boja se zaljubio onakog iz sporta. Da, ko je u sportu, ko će da sutra, evo, lupam posle toga, ja sam je podržavao 10 godina, znači, kroz sve njene uspone i panoje, i tako je ona mene. I tako da i njemu je to bilo super. Da. Tako da i on je tu podržao i to je onda ispalo sve kako to. Čekaj, koliko je pomogla tebi Milica 2015. godine? Pa mnogo, kako. To je prvi nastup. Ja sam baš teško izborio taj... tu priliku za reprezentaciju je bila jaka konkurencija u mojoj kategoriji, jako, tako da morao sam i te da pobedim sve te momke koji su tu bili, ono, zadnjih 10 godina koji nikad nisu prestali. Ja sam, ono, treniram 3 godine, 4, pa me nema godinu, pa se vratim, tekvondo tad nije bio, kad kažeš treniraš tekvondo, svi te gledaju kao šta je to, treba da objašnjaš, ono, pa to je ono, kao karate, ali nije karate i svi kao, šta imaš od toga, kao, dođeš s medaljom kući u mlađim kategorijom, kao, super, kao, super se, a imaš neki novac ti od toga. Pa kao, nemam, ali možda budem nekad imao. Na kraju se ispostavi da sam mnogo imao tog sporta što sam trenirao i kao dete i što sam toliko uložio. Sad ja uvek kažem, to je sve, ti prekidalo opet od 97. Koliko toliko nisam stao.
Ja sam ubeđen da se znamo, mi smo generacije, išli smo u dve različite škole ovaj, na Karaburmi i baš se znamo, išli smo i na utakmice zajedno. Sve, sve. Ja sam te podržavao za tekvondo. Jedno kad ste došli, baš ime ti. I stvarno sam bio u fazonu, ubeđen sam da, na primer, da ovo što si uzao ti bronzu, da je to tvoj minimum. Bukvalno. Maksimum je bio da si sve godine trenirao, mislim da bi uzao sigurno i svetsku medalju. Ja gledam drugačije, to je bio moj maksimum. Znači, Ali kad uzmem onaj period kad si preskakao sve godine... A to je ono što deli onog najboljeg i nekog ko je dobar, možda ima neki talenat, ali nije toliko radio. Odnosno, nije to izdržao psihički, nije izdržao, znači, vremenski, nego prekidao je to. Milica nikad u životu trening jedan propustila nije. Ja sam tek vidio tad. Šta znači... Milica je bila samo možda 400 puta šampion. Pa da, zato i jeste bila. Ali ovo je, ali opet i meni, za mene ta bronza... Da. O kako ne? Sve, znači ono... Ajmo sad malo Mici. Tako da... Nešto me interesuje, Mici. Sad u jednom trenutku Marko rekao ono dok je on trenirao, u tim mlađim danima niko maltene ne, nije ni znao šta je tekvondo. Svakom trebaš da objašnjavaš što je vamo tamo. Izvini, pa kao što je ovaj, kažem ovaj. Kao što je Novak napravio od tenisa to što je napravio, tako je Milica napravio tekvondo. Pa nije, znači, nije. Pazi, tenis je imao neki kontinuitet kroz Jugoslaviju, imao si neke ono zvezde, Živojinoj. Od tekvondo pa, nikad nisi imao niko. Ja za Bogu nisam čuo dok nije oženio Brenu, nemoj zajebavaš. Novak je napravio pakao. Aj bili smo deca. A za Brenu smo čuli kao deca, za Bobu nismo. Boba Indijana, cijelo te rakao, ima 200 kila. Ono što sam želeo da kažem. Ajde, iznervirao sam se sad. Poredite bre, ima poredim bre Milicu, u stvari Teslu, Milicu i Novaka. Sad će se napijem. Tako se zove. Ono što sam želeo da kažem jeste da posle tvog prvog velikog uspjeha je nisi morao nikom u zemlji da objašnjava šta je tekvondo. E sad, kakav je tvoj život bio pre tvog uspjeha? Šta je sve, mislim, sve se okrenulo na glavačke? I kako si se ono prešaltala na to da si ono zvezda broj 1? Nositi sport. Teško je bilo za neke stvari. Znaš šta, meni se život jako malo promenio s tim da sam ja ono vojnik u glavi, da mi je to bio motiv da još više napredujem, da još više radim i mnogo veći pritisak mi stvara u glavi da ja moram da budem prva, da moram da budem najbolja i to je ono nešto s čim sam se ja borila bukvalno do skoro. Ali mediji i sve ono da ti jednu priču pričaš 100 puta, nešto što ti je toliko drago i lepo, na što si ponosan, ti treba 3 puta dnevno nešto televiziju da ispričaš i svako hoće deo tebe, neko parče, svako hoće da napravi komentar, da ti kaže jedno drugo. To je nešto na što je trebalo onako čovjek da se privikne, da ti to toliko na neki način jeste lepo i nama je prioritet bio da nekako sport učimo masovnijim, da dođu deca, ali ipak to uzme neki danak da si ti ono dođeš kući i mrtav si, bukvalno nemaš energiju. Jer se odražava na trenu? Ne, tu je gala onako jako striktan što ja volim. Imaš period kad možeš daješ intervjue, kad možeš da se slikaš, da radiš neke promocije i period pre takmičenja kad se bukvalno zatvoriš. Ja to strašno volim. Kao i sad kad smo bili u Tokiju, ajde Milice daješ intervju. Kažem, neću ga, ali ne zato što sam... Ne zato što sam uobražen ili ne želim, nego jednostavno fokus je na treningu, na ishrani taj dan, na oporavku, na takmičenju i sad idem da dajem intervjue, to mi je nekako rasipanje energije. Tako da Gale, to je bio onako baš dobar. Gale. Da. Ako možemo malo na njemu da se zadržimo. Naravno. Šta je taj čovjek, kako je on uspeo ne da napravi te rezultate sa tobom, nego on je napravio klub, napravio kontinuitet takmičara sa vrhunski rezultat. Kako je on tu uspeo? Gale je prvenstveno, da. On je podigao skok. Rastro je ovo džubrade savez, napravio savez. Gale je vizionar pre svega. Gale je čovjek uvijek imao viziju i koji je tu viziju nesebično delio. Znači, a nema ga 1,60 m. Imao je hrabrost da pomisli podršku ženinu da stan stavio pod hipoteku, da ulože u klub, da jednostavno svoju viziju kad su bili svesni da ne znaju mnogo da dovedu trenera iz inostranstva, da pošalje momke u Iran da tamo dobiju batine da nauče nešto novo, da dovede Irance u Srbiju. Marko nas kaže Irak ili Iran? A zašto baš Iran?
Tada je Iran bio jedan, pored Koreje, najjači tekvondisti su bili u Iranu. Znači, tekvondo, dizanje tegova... Da, tekvondo i dizanje tegova sportovi broj 1. Oni imaju svoju ligu... Izvini, rvanje, nacionalni sport. Da. To su sportovi preko kojih mogu da izađe iz zemlje. Manje, više, onda je, brutalni su, jer imaju lige koje rade za novac, vikendom i onda, i mnogo masovnjen sport tamo i mnogo ljudi trenira i onda je to... Da se radi na vratima za vikendom. Kao vi sa što radite ligu i to što imate, što je dobro, što će da podigne nivo MMA u Srbiji, tako su oni godinama. A kako se to u Iranu tako primilo? Zašto baš Iranu? Iran je jako surobi, oni imaju mnogo dobar sistem, mnogo dobre trenere su imali, sad su pali zadnjih par godina, ali 2000-te, 2010-te, to su uglavnom svetski prvaci Koreja, Iran, jako malo je bilo muški svetski prvaka iz Evrope. Što nije, na primjer, Kuba, ne znam, oni su atlete neke, ono, fizičke. Kubanci su odlični, ali oni, njihove financije su jako loše i, na primjer, oni se pojave na svaki 2-3 godine na svetskom prvenstvu 8 medalje, na olimpijskim igram 8 medalje, ali nema ih nigde na međunarodnim turnirima, jer oni nemaju dinara da idu. Da. Jako loše stoje finansijski, ali Iranci su uvek bili prve dve, tri ekipe. I onda kad si u Iranu šampion, to znam zbog rvača ovih nekih Iranaca, tamo si kao bog i bati. Da. Imaš status u društvu ludački. Da. Isto je tako on za Tokiju, molim. Ako možemo samo još malo... Ček. Gale i njegova energija je to, ne znam, onaj ko upozna Gale, ta zna da ima ludačku energiju. Taj fokus, naravno. Znanje šta on vidi u borbi, kako vidi borca, kako ga procenjuje, šta treba da ti kaže pre borbe. To su sve, da kažem, neke finese koje jako, ono, retko koji trener to zna i ume da te proceni, pritom energiju koju on diže na treningu, na takmičenjima, zna i on. I uvek je isto i to ne. Od uvek. Od prvog dana i kad, pa ja mislim posle Tokija, prvi put kad si ušao u salu, ja sam trenirao, ti si došla, ono, koliko nisi bila, sigurno mjesec dana u sali, dolaziš, čisto da vidiš i Gale koji prilazi i mi je kao super, kao je sledeće, kao šta je bilo? Svetsko prvenstvo, Mica, kao, znači, samo malo sad da krenem. Kankun, Meksiko ove godine, da. Ono, Mica, kao, daj, dosta, Gale. A kad si se ti kod Galeta pojavila? Je ti prvi klub Gale? Prvi klub, da, 2002. Ja se sećam, otišla sam u... Čekaj, molim te, izvini. Molim te, objasni nam realni aikido. Realni aikido, to je, mislim, moja majka najviše vola što sam trenirala realni aikido kod pokojnog Ljube Vračarevića. Ja sam, oni su bili u Ribnikaru i ja sam bila oduševljena iskreno sa realnim aikidom. Imam i knjižicu, to je bilo 98. Gasi kamere, gasi kamere. Tad je bio jak marketing, stvarno. Jeste, realni aikido bio ekstra popularan. Odraniš od pet. Ljube Vračarević što ima palac za nozi ovaka. Tako da to je trajalo godinu dana i tu se završilo. I posle si sa realnog aikida prešao na tekvondo. Kako je ta odluka? Znaš šta, oni su, ja sam trenirala sve što je bilo u školi. Primjer i košarku godinu dana i tako te neke stvari. Enkreotečno. Nisu ona ekipni sportovi za mene, veruj mi. Samo lopta. I bili su neke demonstracije u školi gde je bio Galeb. I ja sam to propustila zbog časova i mama me odvela u školu Nikola Tesla da vidim. Pazi, kad je ona tad se seća, jo, kako je dobar ovaj trener, odmah ti je zapamtio ime, vidi kako ima energiju. I njoj se to nije svidelo jer je stvarno bio grub sport, onako, to je full kontakt, modrice, stalno. Tata je bio zadovoljen, ono kao, ipak će moći možda jednog dana, ne daj Bože da se odbrani, mama nije. Ali nikad nisu došli da gledaju sve. Da. Ne, dobro, dolazili su i ovaj, mama je 10 godina prvi pitala kad igraš. I je rekao, dobro, Vesna, ne igram, borim se, Vesna, borim se, naučim već jednom. Mama je zoveš ovako, kad se izderuješ, dobro, Vesna. Ali pa zamisli posle 10 godina kad igraš, Vesna, ne igram, imam borbu. Šnicla, mama, kad igra, koliko si godina imala kad si... 10 kod Galeba. Da. Čili u 10. godini počeš. Da su to dobre godine za početak. Tada su bile, više nisu. Sad je to kasno u suštini. Naprimjer, Tića je počela sa 4-5 godina. Zdravimo u isti staž. Tijena Bogdanović koja je 7 godina mlađa od mene. Sa 4-5 godina? Da, sa 4 godina ona otišla u drugi klub. Ali bitna stvar, ljudi, ono što sam rekao malo pre, mi kad smo bili deca, roditelji su nas vodili da treniraš karate, futbal, bilo koji sport, iz nekog razloga drugog, znači da ne budeš na ulici, da se razbiješ, da budeš... E sad već toliko je
napredovao je svaki sport. Sad već neki pojedini roditelji već vide u svom detetu možda šampiona nekog već i to je i dobro i loše. Mač sa dve oštrice. Ja možda će oni da oni do 14. godine će možda izgore da se zaljube. Ko zna šta da rade, da. Jer oni već dolaze u salu, već su profesionalci, već je buduća Milica Mandić, Novak Đoković i milioni izgore. Da, već tu šampioni i onda tu odlično primetio, znači. E, i onda je tu malo problem. Jeste, jeste. To je isto pre onog problem. Za ruku, ali to je ideš ono, u salu, hoćeš ovo da treniraš možda. To ti je modern sport. Modern sport, samo rezultat u svakom sportu. Ali to je normalno sada tako, mislim, ne opravdavam daleko od toga, jako je loše što se roditelji toliko mešaju, ali jednostavno, evo ti u našem sportu, ti ako ne treniraš na nekom nivou, ti dođeš, dobiješ batine, što bi ti se vratio ono, da izađeš ponovno na takmičenje, ili ćeš da treniraš 5-6 puta nedeljno i biti u tom rangu, ili ćeš trenirati 3 puta nedeljno i izaći na takmičenje, dobiti batine i bataliti sport. Ma neće da bataliti, bravo. Pazi, ja mogu bataliti da sport. Ma neće da izađe takmičenje. Jeste, neće mislim, izađe, jeste to tužno. Ja koje ne volim što je profesionalni sport sa 12, 13, 14 godina. Jako je teško. Baš profi, što surovo. Sve zavisi od ugla gledanja. Znaš, ja sad kad sam ono mator konj, ukapirao sam neke stvari koje ću sada podelim sa vama, a pričao sam prošlu emisiju sa ovim profesorima. Ono, koliko sam dugo u sportu, najbitnija tačka u tom periodu takmičarskom je bio period kad sam provodio pored jednog šampiona. Tako i ti nisi svesna da u tom okruženju u kojem treniraš ostavljaš jako dobar utisak za tu decu koje su kod tebe, znaš. I služiš im kao primer nesvesno kako oni trebaju da se grade. Svi ti uspjesi, ne znam, sve to lepo, znaš, daje ti mnogo toga lepog, ali najbitnije ono kad imaš pravog uzora ispred sebe i nesvesno ono imaš neku vodilju, znaš. Slažem se. E, to je po mom mišljenju najbitnija stvar u sportu. A to što bi svi teli da budu UFC šampioni, olimpijski šampioni ili ne znam šta, to je samo jedan, znaš. I onda svi jure non stop. Od svih ljudi koji treniraju. Ali, čini mi se da je pristup malo drugačiji. Jeste, oseti se. Mnogo se roditelji više mešaju. Naprimjer, moji roditelji znaju tri devojke iz moje kategorije. Sada se zna kadeti, B kategorija, pioniri, A kategorija, ko je u Šapcu bio prvi, ko je bio ovdje drugi. Znači, to je ono, pritisak malo. Mislim da u tim godinama klinci koji kao postoju već sa 12-13 profesionalce, što je apsurd, mislim da mentalno nisu ni spremni za to. Iskreno. Sigurno nisu, poslije kad pređu u seniore, kad bilje kakav... To je možda 0,1% da si izrod neki desi, da je on robot. Nije to problem. Problem je što oni mnogo manje traju nego što sam ja trajala. Znači ja sam trajala 3 olimpijska ciklusa zato što sam sa 10, 12, 13 trenirala, zato što sam volela 3 puta nedeljno, ušla u prvi tim, sve to nekako išlo spontano. Sada oni uđu u prvi tim mnogo ranije jer ti ne možeš da se izboriš sa drugom decom koji isto toliko treniraju. 16-17 već dosta su povrede, operacije, ozbiljne povrede već. Već su ostavljeni ono iz nekog perioda. Znači, trenirao si u početku 3 puta nedeljno. Da, posle škole 3 puta nedeljno, to je bilo uživanje, ono, žužu do Tesle tu pojedeš. I posle koliko godina trenirao si izašla na prvo takmiče? Odmah sledeće godine, 2003. Sećam se, 29. novembar 2003. godine u Obrenovcu je bilo prvenstvo Srbije. I nisi osvojila. Prva bila, da. I samo pobeđuješ. Od 11. Ja mislim ono kao poraz, tužna, teška priča. Šta god da uzme da igra pobeđu, verujte mi, ljudi igramo ono karte, ne možeš da je pobediš, ono, bacaš karte kroz pozor. Mislim, Sony PlayStationu te ne pobeđuje. Jedino Sony, možda jedino to uzme i baci. I baci. Ne prebijem. Da, jer ne znam šta da radimo. Ne bio prvi put. Čekaj, a koja je prva ozbiljna medalja? Prva ozbiljna je 2008. svetsko juniorsko, tu sam uzela bronzu i to je bila prva medalja za Srbiju juniorima ikada. Ikada. Da, ikada. I onda sledeća je svetska seniorska i to je bila prva ženska medalja za Srbiju ikada. Koju si uzela tako? Bronzu. Bronzu, da. I sledeće godine olimpijska. Olimpijska? Da. Znači ti si od 16. svoje godine već šetala po gore, 6. 7.
Znaš šta, prelazak iz juniora u senior mi je bio jako težak. Znači, prve tri godine sam onako dosta istagnirala. Ne, odeš na međunarodna takmičenja, stvarno sam onako dosta sam i gubila. Tek kad sam se 2010. posvetila sportu, znači rekao sam mojima da neću da studiram prvi godinu dana, što je njima bila onako katastrofalna odluka. Rešila sam da radim tih par meseci, da zaradim za pripreme, da imam neki svoj novac, svoj džeparac i tu sam se posvetila sportu tih par meseci i onda su krenuli neki onako malo veći rezultati. A čekaj, jesi bezobrazna. Jesi izlazila van granica Srbije, jesi išla na neke pripreme preko? Ne, kako je to su bile pripreme u Srbiji u Vrničkoj banji, Galeb što organizuje, samo što, znaš šta, bio sam 20 godine, nisam žela više da uzimam novac od mojih, nismo bili niti u nekoj finansijskoj situaciji koja je bila idealna, rešila sam da se zaposlim 3 meseca, platim pripreme, imam džeparac, imam svoj neki novac da se onako posvetim sportu. To je stvarno bila prava odluka, iako su malo negodovali što nisam upisala fakultet odmah te godine, ali dobro. Joj, Vesna, kakav fakultet se... Koji će biti? Ovo fakultet donio! E sad, ovaj kako se zove, znači... Jedna ova deca što me slušaju. Ko fakultet? Ne, deco, učite školu. Učite školu, učite školu deco, znači... Učite školu i kad završite karijeru, pitanje. Sport. Recimo, kad si imala te prve neke pripreme, sad ćemo se zadržati oko tih priprema. Kad je, na primjer, Galeb doveo nekog stranca, da ste vi videli nešto i da je bilo ono kao, ujebote, ovo je stvarno nešto da si pokupila neko veliko znanje ili si izašla negde van? 2007. su pripremili u Vrničkoj banji i tu su krenuli Iranci da dolaze. I tu su bukvalno tada bili aktuelni azijski šampioni, svetski šampioni, totalno drugačiji stil treninga. I jednostavno ti par godina uvek taj kamp u Vrničkoj banji je bio da izgineš. Em, dobiješ batine svaki put, muškarci njihovi kad rade sa ženama prebiju te. I rade sa devojkama i rade bukvalno ne 100%, ali... Znači, opet se vraćamo na Galeba, da je Galeb totalno evoluirao tekvondo u... Evo sad, oni bukvalno dolaze svi oni kod nas. Ali bukvalno u Vrničkoj banju sad, to je jedan od najvećih kampova. A zbog čega? Zbog koga dolaze? Zbog koga dolaze sad? Svi dolaze. Čak i Iranci uče od nas. Kako ne, mislim, znaš šta, prevazišli smo taj neki njihov stil i napravili bolje rezultate, jer Gale stvarno i sa svojim znanjem i energijom, kolektivno smo onako... Znači sad ima neki hibrid i srpski tekom. Kako ne. Evo sad su ove klinice svali na evropskom, tako da. E, i ovaj, kako se zove, znači, prelazak iz juniora u seniora, što si rekla, koliko je teško kad se sudariš sa... iskusnom ženom, tako kad kažeš klink, da. Nemam što dobijaš bati, drugačiji je sport bio, mnogo su bili jači udarci, eksplozivniji i pukvalno ti se ono prebiju te, mislim, ja sam imala 17 godina, doći neko sa 22, 3, 4, 5 u punoj snazi, to je stvarno onako jako teško izdržati. Ali dobro, mislim, sve to iskustvo, ja sam trenirala sa starijim devojkama i muškarcima konstantno, bila sam najmlađa u grupi dok su svi bili 5, 6, 7, 8 godina stariji od mene i mislim da mi je tu onako neki napredak bio dobar jer se stalno boriš sa nekim ko je bolji od tebi, iako ti to možda u nekom momentu ubije neko samopouzdanje da nisi dovoljno dobar, ali jednostavno ono malo po malo... Kako si mentalno prevazišla to? Imali smo psihologa od 2007. godine, da. 2007. su imali psihologa. Da, zato što je... Kako je Gale ono skopčao da im treba sportski psiholog. Zato što se vraćaš sa takmičenja, uvek ti kao malo fali. I uvek je malo do medalji. To malo nikad nije bilo malo. Mislim, to što ti misliš da je malo... Svetlosna godina, to sam ja prvi, izvini što te prekidam, prvi put na Galebovom kampu i dolazim, prvi put sam susreo sa sportskim psihologom koji radi baš sa borcima. I žena nam je držala ono jedan samo, jedno predavanje gde je ono rekla nam par nekih stvari, ja sam posle prilazi misli i kaže, znaš gde sam ja u svojoj glavi od nekog, da kažeš tako, vrhunskog rezultata. Ne sad forma, to što, ne znam, ja sam jako ovako, svi su spremni, jaki, najjači smo sve, znači svetlosna godina. Koliko treba da se radi. A kad je Gale donao odluku da se dovede sportski psiholog? 2007. je donao odluku zato što je video da nešto fali. Znaš šta, i onda nemaš tu sujetu da kažeš ja ne mogu da mu pomogam, ja se trudim, napravim najbolji trening, popričam, ali ipak fali još nešto. I tu je došla Marija Srećkov, tada Gale traže, jer je Marija Srećkov tada radila sa ženskom teniskom reprezentacijom i sa karatistima. I prvo su tu krenule grupne seanse i nekako malo po malo je sve počeo da se otvara i evo ja sa Marijom, Mariju smatram više kao prijatelj, osoba od poverenja, neko ko me stvarno više puta izveo i mene na pravi put i Tijanu i dosta učenika iz naše škole, jer
to ono što misliš da ti malo fali, to uopšte stvari. Nije da neki način malo. To je gale, da. Gale za ministra. Pa majke imao je ovo, ovo je nenormalno. Ne, ne, imao je hrabosti za sve. Tako je neko solicom za tim. I posle 15 godina, 10 godina ima ludačke rezultate. Gale, upoznali smo se nekada davno, ali sad kad te budem vidio zagrlić te. Postoji jedna stvar ono koja je neoboriva, a ljudi to ono daju sebi za pravo da komentaju, da svako ima svoje mišljenje. Naravno. Da. Ali rezultat je ono što ne može da se obori. Naravno. Čovjek koji tako nešto napravio, ono, koji je napravio sve rezultate, sve to, napravio još digao sport, napravio takav kontinuitet. Ti sad da imaš mišljenje pored njega, znači ćuti, slušaj. Prosto, jako prosto. Da. To je teško na ovim prostorima raditi, i sujetno i ne želi da posluša i jednostavno tako su stvari. Oni su se, mnogo ljudi saveza se podsmevalo našem sportskom psihologu. Ne mnogo, nego 90%. Jel koriste svi sad tog istog psihologa? Ja, poslalo Dona, Strelci, Kajakaše, ne znam ko nije prvo i otišao kod Marije i nabavio sportskog psihologa, jer jednostavno videlo se da kad napraviš neki tim koji istinski onako i pobeđuje i pravi razliku i osjetiš tu energiju, da svi rade za isti cilj. Znači, nema tu sujete kad je problem, problem se rešava, nego i se problemi ispod tepih i onda su videli oni imaju profesora, imaju kondicionog trenera, imaju psihologa, ajde mi da pokušamo tako nešto. I tako da su onako dosta uzimali taj model od nas, da jednostavno vidiš da je sportski psiholog nešto što ti treba stvarno. Predsjedniče, psiholog treba da se uključi. Predsjedniče, dete. Predsjedniče, psiholog. Financije za psihologa, da. Micu, ti si, ja mislim, prvi put ovako da pričam, ono, batalio sam da pijem, zato što stvarno jedna takva veličina, ne sportska, ovo, dobri, u sportu si napravo, jedna takva veličina tako hoda po zemlji. Znaš ti šta bi ja radio da sam nekog prebio? Pa ja bi sve zvao da dođu, da izađu. Bre. Majke mi moje, života, ti si ozbiljna, to što si, mislim, ja znam da je to zahvaljujući, ne Galetu, malo više Marko, nego Galetu, ali dobro, nećemo sad u te detalje. Isto smo načeli tu temu u nekoj ranijoj emisiji, zanimljivost neka, pa možete jedan kažeš svoje iskustvo, ono. Kad prolaziš kroz te unutrašnje borbe koje su neminovne pred svaka velika neka, velike borbe, porazi velike su, tako. To je zanimljivo. Koliko posle evoluiraš sve lepo. Kao čovjek? Pa za sve treba vremena. Znaš šta, ja sam neko koji je radi na sebi, ali koji možda nema strpljenja i dosta, ne mogu da kažem da kažnjavam sebe, ali uvek sam sumnjala, nikad nisam imala toliko poverenja u to što radim, da li sam dovoljno dobra, da li sam vredno radila, iako on zna, radim 100%, znači nema... 300%. I svaka ta sumnja me vodi da uvek još jače radim, da razmišljam da li je sve to dobro, pogotovo sad pre Tokio, znaš šta, razmišljaš posljednje takmičare u karijeri, kako će se završiti. To će uticati na tvoj privatni život, kako ćeš se vratiti, da li ko pobednik ili će spuštene glave da prođem na aerodromu. I tom očekivanju koja nekada nisi imala taj teret. Ja svoje očekivanja koje sam imala prema sebi, ne samo to kako ću se vratiti, sve to će se odražava na moj privatni život, ako se ja, on zna kako sam se vratila posle Rija. Nisam 3 mjeseca bila ni za kakvu komunikaciju, znači sve to što nosiš sa sobom i onda... Vidiš koliko si radio na sebi, onda udahneš i vidiš da zaista imaš oslonac na sebe, na trenera, na sve ljude koji te vole, da neće njima biti krivlje nego meni ako ja je izgubim. I nekako osjetiš sve to što si... se rasplačeš. ja sam u Tokiju svaki drugi dan plakala, jer bilo mi je toliko teško od pritiska, toliko teško što nikad se više neću naći u toj situaciji da sam ja sa Galetom i sa Tijanom na turniru. Da su ovo naše posljednje olimpijske igre i da sve čekaš taj jedan dan u 4-5 godina da vidiš kako će se završiti. Da li misliš da je to razmišljanje i ti momenti su tebi dali snagu da se desi to što se desilo u Tokiju? Kako su naše rješenje za to? Ja sam neko ko voli da stavim sve na papir i nekako godinama nazad volim da napišem šta osjećam, neke svoje ciljevi i ko želim da budem. I nekako kad sam napisala, pročitao šta volim kod sebe, šta sam uradila zadnjih par godina i šta želim sad da uradim, nekako
osetiš snagu, osetiš da sve što si uradio ima neki smisao, da sam dala 300% sebe zadnjih 5 godina, da sam i koronu zajedno sa njim, da smo pretrpeli neki privatno težak period, da se nekako, otkazivanje, ono, pomeranje olimpijskih igara. Ceo pripremni period, sve do poslednjih dana i otkazuje, treba da krene. Da. I to sve pada u vodu, ajde sad ponovno. Da, da. Što nekako, okej, može sve ponovno kako poravak opet, kako da telo izdrži sve to. Jer tekvondo... Biti u formi sa 30 godina i sa 20 godina. Tekvondo federacija je bukvalno... Nije isto, katastrofa. Stvarno? Kalendar takmičenja je takav da je preko cele godine konstantno mora da budeš u formi. Ne cele godine, kod 4 godine traju kvalifikacije od januara do decembra. Pritom 4, oni su naprijed, okej, ako ne možeš ti, ima ko može iz Koreje, će neka devojka nova da upadne na tvoje mesto, nikakav problem nije. Ako tvoje telo to ne može da izdrži, onda samo... Možeš se sjećati tog perioda kad si mi to rekao. Jezivo je bilo. I čini mi se, sam ti ja tad rekao, ono, mislim, ono, ja sam filozofirao, jeviga. Ali ono, nekako mi je prošao kroz glavu, rekao, vidi, ono, Milica je na tom nivou da ona može, ono, ne može nespremna da dođe, ali ona na to ima toliko iskustvo da, ono, ako se upali na iskustvo, može to da odradi. Tako da, ono, to je prva misao koja mi je tad, baš kad je odložena za godinu dana, ono, prošao kroz glavu. Jer si... Dosta sam puta čuo tih, mislim, svetskih olimpijskih šampiona, velikih rezultata. Da je važno ono kako se taj dan probudiš. Ne su ti se poklopile kockice. Znaš šta, ja idem korak po korak. I pogotovo to zagrevanje za prvu borbu je uvek najteže nešto. Isto je 20 godina, koliko god se borim, kad treba prvu borbu da prođeš, ovo kao da ti đavo neki stoji ovdje dok ne izađe. Ma katastrofa, Gale mi ubaci fokusar, ja posle 5 sekundi reagujem. Znači ono kao da si đak prvak, bukvalno... Ali dobro, kad se dobro zagreješ, onako složiš kockice pred prvu borbu, ajmo, imamo zadatak, ne smijem da primim bod, znam taktiku, idem da ispoštujem zadatak. Prođi prva runda, ajmo druga runda i sve korak po korak. Jer ja na početku dana da gledam ko će im biti u finalu, znam da od toga nema ništa. Znači da preskočim 3 prepreke odjednom, ne. Ajmo i da se gubi prva runda, može da se stigne. Sve da onako... Da se u svakoj rundi odradi nešto što treba, da bi se borba završila u moju korist, ajmo onda sledeća protivnica, sprema se taktika, sve može da se reši. Da ustaneš na levu nogu taj dan, jednostavno staviš sebi zadatak koji znaš da moraš da ispuniš da bi se ta borba pobedila i polako. Ne moram ja da briljiram taj dan da bi pobedila, ne moram da budem spektakularna vanzemaljac, da moja borba bude zapamćena da bi ja pobedila tu borbu. To je rad sa psihologom. Jeste, meni je dugo trebalo to da shvatim, da ja ne moram da budem najbolja za publiku, da svi dive moje borbi da bi ja pobedila. Ne, pobjeda je 1-0, baš me briga da li moja borba bila najružnija na svetu, ja sam tu borbu pobedila. Neće se na kraju dana pamtiti ko je bio najbolji, čija je najlepša tehnika bila u toj borbi nego ko je bio prvi. Tako da jednostavno svi ti onako krize koje imaš tokom godina u sportu moraju da se reše. Čuo sam da planiraš neki vid elektronske knjige ili tako nešto? Da, da. Koja je tema? To je nešto što me mami, što možda još nemam hrabrosti toliko za to. Sve sam stavljala na papir. Znaš šta, mnogo deca nemaju sredstava, nemaju opciju da rade sa psihologom, ali neke krize koje sam ja prolazila, možda te neki sumnje u sebe, strpljenje, koliko vremena ti treba, jednostavno sve to što je meni prolazio kroz glavu u prethodnih 15 godina, stavljam na papir polako i nekako malo zapostavim pa se uvek vratim, ali ja bih volala da oni imaju neke koristi od toga, jer ne možeš ti da stigneš sa svakim da popričaš, da mu preneseš svoje iskustvo, da mu kažeš koju dobru reč, ali ovo mislim da je nekako dobra stvar, jer sve ono što si imao, uglavnom svi prolazimo kroz delimično slične krize, pogotovo i kad si u mlađim periodima i posle ja i sa 30 godina imala sam krize da možda sumnjam u sebe, da nisam dovoljno dobra, tako da... Majke. Mislim... Ovo zna, ja ceo život sumnjam u sebe. Jer ne zna kako ti živiš. Ne, sad je druga priča. Mnogo sam bila naporna za te stvari, šta da radim. Ovo kao 5 put olimpijski šampion koji, ja ne znam, pa ću moći ja prođem prvu kolu. Da, da. Kako ne, znaš šta? Ne znam. Što se događa kod nas. Zato dođeš da i ne pođeš. Zato i pobeđuješ i zato si najbolji.
Ali ona to skocka sve, taj fokus i to, što kaže, ne može da preskoči tri boce. Čekaj, idemo prvo po jedan. Šta je elektronska knjiga? Objasnite mi. Kao e-book, kao saveti. Da, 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 na primer, ne bi ja sad... Obična knjiga u elektronskoj formi. Da, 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 da. Ta tematika, ona bi bila zanimljiva, ti si to verovatno pikirala za taekwondo sportiste, takmičare. Ali ta tematika je srodna svim borilačkim. Jeste, slažem se. To je možda malo onako za neke stvari, za neke druge sporte možda malo teže objasniti. Mislim da su i ekipni sportovi dosta drugačiji, jer ja bih voljela na neki način da sam onako malo opuštenija, smelija, kao ove sad ću da dođem, da budem prva, ja sam MVP, ja sam ovako, ja nikad nisam bila takva, nikad nisam smela da izgovorim, ja ću da budem olimpijski šampion, iako sam ono razmišljala o tome. Iako su onda oni su nacrtali da će da budu šampione, to je ima u sali, znači pred odlazak, žreb ceo, nacrtali su put i nacrtali su milicu sa metodom. Gale je crto. Gale je nacrtali sa podignuti rukama. Da, sa podignuti rukama i ceo put su nacrtali. Treba je Gale staviti drv. Kako su verovali. A to što su kao anonimusi. Jer si poverovala u to na temelju njegove vere. Da, ja nisam, sa 20 godina, mislim, jako teško da pomisliš da ćeš biti olimpijski šampion, pogotovo zato što si gubio tih protivnica u prethodnih godinu dana. A znaš kad ti neko onako ubaci bubicu kao mi idemo da budemo prvi, nećemo bronzu, nećemo srebro, idemo da budemo prvi, idemo, slušamo himnu, idemo da osvojimo, da pobedimo sve te protivnice i najsmešniji detalj je bio od 16 protivnica da će meni Samoa biti prvo kolo, što je onako žreb bio dirigovan 50%, znači ostaje ti 8 takmičarki koji možda ti upadne. I Gale Samoa prizivao 3 meseca. I Samoa, prvo kolo Samoa da se zagreješ ti tu malo. I radi se žreb i kolega Galetov drugar, trener, vadi žreb i ovako vadi prvo kolo. Ovako gleda, čovjek pregleda Samoa i počinjemo da se smemo, niko ne može da veruje da je Gale prizvao Samoa u prvo kolo. E, ali ja verujem u to, ja sam 3-4 puta po Evropi prizvao, brate, ovako, brate, razmišljam o čoveku i znam da ću se sretnem s njim. I dođe i zove me i kaže, hoćeš da radiš sa ovim. To mi se desilo ono 2-3 puta sigurno. To je tajna, moć vizualizacije. Ne, sigurno je prizvao čoveku. On je 3 meseca pričao Samoa, ja se smeje, videli smo Samoa, Bombica. Čekaj, odakle je Samoa? Samoa ti je Australija, Novi Zeland. Samoa država. Samoa država, ja mislio takmičar. Ne, naš, smijeli smo se. I? Šta se dešava protiv Samoa? Samoa sam mu nakazila. Ja da Samoa. Ja bi navio za Samoa, brate. Jako je loš sistem u taekwondo, jer Australija, ona se bukvalno prijavila na kvalifikacijama. Ja sam na evropskim kvalifikacijama morao bukvalno da budeš finalista, da propatiš da bi se kvalifikovao, dok se Samoa bukvalno iz američkog futbala prebacila na taekwondo i prijavila za kvalifikacije za olimpijske igre, nije bilo protivnici, ona je prošla. I to je bilo onako smešno. Ona jadna stvarno nije imala nikakva. Ja ću dijete gledati taj meč. Jako je onako loša, ali Gale šta je prizvao, to je bilo neverovatno, stvarno. Gale je stvarno institucija. Sad, u toj knjizi, šta bi bile neki najzanimljiviji momenti? I kako si na njih našla rešenja? Pa, možda je ta neka moja prvenstveno borba sa pritiskom, da je pritisak nešto što dolazi. Prvo, ja sam takav karakter da se preispitujem i da sumnjam. Nismo svi isti, ali pritisak ti svakako dolazi i sa rezultatom koji praviš ili možda od strane porodice, prijatelja, jednostavno. To je meni bio, to sam prevazilazila stvarno godinama. Da sam ja pre Rija mislila da sam spremna za olimpijske igre kao aktivni olimpijski šampion, ja sam se par dana pre takmičenja slomila. Gde sam videla da nije to, da ja ne mogu da izguram to do kraja kao što sam mislila. I tek kad sam stala na svoje noge i rekla u redu, idemo u zadatak. Ja ne moram ništa da uradim. Osvojila sam ono što sam osvojila do sada. Ja ne moram da branim nikakvu titulu. To što je osvojeno, to me stoji u vitrini. Znači, ništa od toga ne mora da se brani. Da ne moram niko da se dokazujem. To mi je bilo jako bitno. Jer kad dođe svaki put neki novi sparing partner, neki trener, ja moram da se pokaže da sam ja najbolja. Ne moram. Svaki trening ti je drugačiji, radiš najbolje što možeš, svakako ne mora svako od njih da me proglasi da sam ja najbolje u sali. Nije to meni bilo da se dokazujem, nego jednostavno da se vidi moj kvalitet. I tek mislim da to onako sve te stvari dolaze kad malo sazriš sam sa sobom, da ne moraš nikom da se dokazuješ, da sve što radiš, radiš isključivo zbog sebe. I da...
Kad izbacim i Vuk, da će ti da pročitaš. Daj mi napiši to da mi je tajna dva. Misli malo i na nas. I da sve volim da radim po zadacima, da i kad je teško i kad imaš tremu i kad imaš milion osjećanja u sebi pre samog izlaska na borilište, setiš se ono što ti je glavni zadatak u borbi bio i da ga ispuniš prvu rundu, pa drugu, pa treću i onda zaokružiš to i ideš dalje. I jednostavno tako neke stvari, neki moj možda i rad sa psihologom, što sam prošla sa Marijom u prethodnih 20 godina i sa njom ću svakako da se konsultujem, možda vidim koje su čak i najbolje teme, pogotovo i za neki uzrast, baš taj prelazak iz juniora u seniore. Je li bilo nekih momenata kad si baš ono osetila ono skok neki, ono sazrevanje to? To je sazrevanje proces. Jest. Ali uvek se desi neka tačka ona koja napravi neki... Break point. Prošlu godinu, iskreno. Mm-hmm. Nisam prvo, u stvari u 2019. jer 2019. je bio ključna godina za kvalifikovanje i on je znao, to je bio najveći pritisak da ja sam 2019. izgubila na svjetskom prvenstvu za medalju. I sledeći Grand Prix-evi su bili odlučujući da ćeš da budeš u prvih pet ili nećeš. I rekao, dobro, u redu, Grand Prix finale, najviši broj bodova nosim, moram da pobedim Janku, moram da pobedim nekog koja je tri puta svetski prvak, da bi ja osjećala da sam dovoljno spremna. I stvarno, tu godinu sam odradila fenomenalno i tu sam osjetila ja neki lični onako rast i razvoj da mogu da se nosim sa pritiskom, kažem, ja hoću da je pobedim i hoću da budem prva, da izgovorim to naglas, jer to kad je u sebi, to uvek možeš, ono, puj piki na važi, nisam osvojio, prećutala sam i to je to, ne. Bio sam dobar, ali da, nisam. Sad sam onako, znaš, da kažeš naglas i svoje i želje i ono što misliš da možeš da uradiš i ideš ka tome, nema šta, moraš da budeš hrabar za neke stvari, da se suočiš sam sa sobom, jer kad guraš probleme po tepih, misliš da niko ne vidi, izaći će kad se najmanje budeš nadao, kao što sam se ja osjećao u Riju, kao ba sve je dobro, da, super, i onda dođeš i izgubiš drugo kolo i vratiš se kući pognute glave. E, a kako je bilo iz trenerskog ugla pred Rio i sve to, kako je tebi delo, ali ti si posle te neke svoje medalje to dosta vremena, sad šta mu to dođe, kao pomoćni trener, kao klubu, motivator, sparing partner, podrška, sparing, kući, sve. Da. Vi ste i živjeli zajedno. Živjeli smo, bilo u kući, ono, pustiti van sale. Da. Pa to je... Sve celokupno, kako je bilo. Kako je bila ona pretakmiča iz svog... Pred Rio, što se tiče fizičke spreme, tehnike, brzine, svega, najsavršenije moguće, što je, čim mi kad smo gledali treninge tad i radili, to je bilo strašno, znači ono. I a psihički, to, e, pa psihičko, tu je bio problem, pre Rija, jel si vidio neku razliku pre Rije? Pa, možda se nije videla baš ta odlučnost, to što je rekla, da izađe ispred ograde, da kaže to je to, sve to bilo lepo na treningu, svi mi na treningu, ono, radimo briliramo. I eto, posle tog poraza, to je bilo, tad je bio najteži možda period naše i veze i to je trebalo izdržati. Ono. Kako, ne spavanje, ona nije spavala, mislim, šest meseci. Ja mislim šest meseci da nije spavala, znači ne 5 dana, 10, ono, ne znam, i dan danas da li stvarno prebolela taj poraz i to. Da je ono bilo, ono, ja sam ono, no, dobra Milice, okej. Okay. Znaš, ono, sad već možda bude malo i sebično, znači, ti si već i osvojila sve, znači, to je sad, ono, graniči sa sludilom, sad ti toliko da žališ što ni drugi put nisi osvojila. Svi sanjaju taj cilj, ceo svet, nisi samo ti tu. Ali nije to bilo to, nije to bilo što si izgubio, to je bio time što sam ja bila nezadovoljna svojim nastupom. Nezadovoljna samo sobom, znači, da, svojim nastupom. Nezadovoljna si svojim nastupom time što ti nisi ništa prikazao. Poraz, okej, izgubiš, nekad si zadovoljan, dao si 100%, izgubiš, to je sport. Ali moje nezadovoljstvo je bilo jače od toga da jednostavno ne mogu se izborim sama sa sobom, da je meni to bilo sramota što sam ja izgubila. Jesi na tom takmičenju imala ovo što si pričala, da gradiš iz runde u rundu ili si imala totalno drugo? Ne, to je bio delirium. Znaš kako on kaže, uključi flight mode, bukvalno ono preživljavanje, uključiš u borbi i radiš nešto, ali to je malo najgore. To ste svi prošli. Ne, nisi siguran, ne razmišljaš ni o čemu, u glava ti je na 100 strana, nisi skoncentrisan ni na šta. Znači, gale, priča jedno, ja radim drugo. Ovo te udari iz nervira, te očeš malo da... Ma nema šta, baš je onako bilo, da. Baš je onako bilo loše i tu sam osetila. I već, na primjer, kad sam izgubila tu borbu, bilo je, ako Bianca, ta protivnica, pobedi sledeću, ja idem u repasažu. Ja sam već u glavi promenio, jako uđem u repasažu, ja vidim da tu psihički nemam šta da radim. Baš sam onako to mi slomilo, da jednostavno...
nekako nisam se osjećao kao da mogu da nastavim dalje. I to je mene ubijalo, to neko nezadovoljstvo da, da sam ja prikazala 15% svojih mogućnosti, bukvalno 15%. I to u svakom slučaju, da. Od tog trenutka, opet, koliko, koliki je šampion, izdigla se iz tog poraza i naredne 4 godine uspjela da ostane u vrhu, da ne padne ispod tog 5. mesta. Znači, konstantno je ono, na sve moguće turnire izlazila i opet pobeđivala. E sad, znači, sa povredama, lomila ruke, mišiće, sve. Govoriš o tom, vraćate se iz Rije i kreće ludilo, što bi se rekao. Znači, na granici, to i jeste pa tako. Jest. To je granica sa ludilom. I kad zamisliš, hoću da budem najbolji, nebitno u kojoj disciplini. Ja uvek poredim ono da izađemo na Novom Beogradu, da igramo sa penzionerima, boćanje ili nešto, ne možemo da ih pobedimo. Nemamo šta. Nemamo šta da tražimo. I da vežbamo 6 mjeseci, opet nemamo šta da radimo, opet će nas pobediti. E sad, da zamislite, idemo dalje. Tako kako da, ste preskočili taj period, tih 6 mjeseci? Gde se najviše radilo? Na čemu ste najviše radili? Mislim, i privatno. Mare u tih 6 mjeseci. Hvala suštini. Mislim da kažem, jedan Milica, jadan moj mare u tih. On me čupao. Tolerancija, tolerancija. On me je čupao. Baš visok prank tolerancije, to je to. Ako sam već odlučio 2000... Zato si sed, Mare. Pa da, zato si sed, evo. Nemoj da mene da svaljaš, da bi je sedi pre mene, znači. Bio si čelav, lep, mlad, Conan Varvarin. Sad sam... Sad si matom se. Bob Dylan sad. Ne, opet, tako da, pa ništa, prag tolerancije, malo uzajamno, opet sve zajedno, korak po korak i polako. A je li, podrška, je napravila pauzu posle toga ili se vratila direktno? Ne, nikako pauza, jedan dan je bilo pauze. Mi pauzirali smo malo i... To su bili aktivne pauze kad odemo na more, kao 7 dana, mi se vidimo na odmor, ali ima spisak šta treba da radimo u teretani, da trčimo, znači na plaži ovo i ovo i onda po ceo dan treniramo suštini tamo vama i to je aktivna pauza. Posle toga smo krenuli da treniramo za svetsko prvenstvo i to je ono što me izvuklo. Evo, zanimljiv podatak, na Vidovdan pre 4 godine ili 5, koliko već sada sam osvojila svetsko zlato posle Rija. Zajedno smo učestvovali na svetskom prvenstvu kao reprezentativci, da. Na današnji dan, da. Čekaj, nije vada ono svetsko kad si ti doživio težak poraz. Da, meni, ja sam nokaut, ja sam popio nokaut. Čekaj, je li to pred bazen kad smo se videli? Jest, da. Mi smo se tada jesmo, videli na bazenu. Bazenu da. Da, mi smo se videli na bazenu, ti si skido kilažu, tako? Nisam skido, ali sam totalno sam pao. Ja sam radio plus 8-7, ali nisam uspeo kalorijski da... Mare. Znači, padao sam iz dana u dan. Ja sam na kraju na merenju imao 89, radio sam drugo kolo sa tim Mare. Silom, Marshall, Amanom. Mare, prekidam. Ova Rakija isto dobila zlatnu medalju. Ja tako. Majke mi, sad se ne znam jesi stvarno. Jesi vidio ljudi što pišu u komentarima da mora da se proba, brate. I ja samo govorim. Da, samo govorim. Zlatu, da. Za ovu... Tako da, radio sam u drugom kolu protiv borca iz Belorusije, aktualnog evropskog prvaka, 2-2, 120 kg. Ja, 1,89 m. 89, mnogo sam pao. Marki Milici. Za M.M. Marki Milici. Daj, da mi živi. I za vas, ajde. Mare. Prosti. Oba, izvini, živi. Ajde. Jebate. Svako slučaj, borili smo se u istom danu. Ja sam pre Milice imao meč i to je njoj bilo isto. E kako je to bilo? To je teško i za tebe da saznaš u momentu. Ovo je drugi put da se tako nešto dešava i 2015. kad je osvojio medalju, nije rekao, imali smo isto vreme meč i u prvom kolu radio protiv Rumuna i vodio i u tom momentu pri kraju borbe Gale mu rekao jedno, on uradio drugo, Rumun slomi nos i ovako u špic ovde. Lako lagano ću ja sa Rumunom, stari Rumun lagano noga. I ja sam završila meč, naravno vraćam se krvo peškir gde je Marko, vraća se iskrivljeni Marko, hoće da radi sledeći meč na medalju sa Rusom koji je veći od njega, jači, veći ima medalje. Ali nekako, tu mi je baš bio motivacija, ja sam izgubila borbu, on je ušao u tu borbu sa rizikom da mu neko iskrivi cijelo lice. Da. Pobedio je taj meč, uzeo medalju i tako se i završilo, samo što 5 godina kasnije na svetskom prvenstvu, u isto vreme radimo meč, ja se vraćam gde je Marko, Marka nema, krvav peškir pored mene. Samo se zahravljeno. Ja ovako, Gale, gde je Marko, pa znaš, odveo je fizioterapeut, ga je odveo u bolnicu, bolnica 3 sata, a mi u Koreji, Zabit, Munču, da. Tako da ja sam taj dan došla do borbu za medalju, tu sam pobedila i sutradan polufinala.
i vraćamo se u hotel, posle 3 sata vraća se Marko. Isto, da, da. Neko je morao da bude u statističkoj grešci, da, da neko izgubi, da bi rekao, pa vede, tako idemo s 10. To je strašno emotivno pražnjenje kada, pogotovo s nekim s kim živiš, da ne kažem ovo kad ste se vi borili, Gagi, da izgubi, ti ulaziš u borbu, to je emotivno teško. Jako je teško gledati. Dosta nego kad se boriš. Jako je teško gledati. Evo, ja sam prvi put sad imala priliku da ja se ne takmičim, da gledam njega na evropskom prvenstvu. Meni je ovaj drugar Šone rekao, koji je kondicionalni trener, moraš malo da iskoliraš. Ja sam bila belo žuta. Ja ne znam šta sve nisam izgovorila, nisam mogla da sedem, bukvalno sam se tresla. E, tu nisi olimpijski šampion. Tu nema bar, ja znam se sa svima. Jako mi je teško bilo. Znaš šta, kad neko, ono, do koga ti je toliko stalo, pritom teška kategorija, mnogo nokauta ima, mnogo povreda i on je pritom jedan od najmanjih u toj kategoriji. Ajde sad se malo to... Da, sa 1,90 m, on je mrvica kakvi su bili. Da, znam da skoliko budu, 2,10 m. Da, i to je za mene bilo onako jako teško. A dobro, sasvim, tako je. Svi bi da budemo najveći i najveći, ne možda. Ali težak zadatak, Boga. Da se zadržimo na tom svetskom prvenstvu, ljudi što ne znaju, moramo da im napomenemo, ako se ne vramo, vi ćete me ispraviti, to je da Koreja je zemlja taekwondo. Tako i tamo je, to je kao, ne znam, u Brazilu fudbal. U Brazilu fudbal. Ima i čitav grad tu gde smo bili. Ti finale radiš sa Korejkom, je li tako? Sa Korejkom, aktuelna svetska olimpijska šampionka od koje sam gubila 2 puta pre toga. Eto, i radite finale. Ajde nas provedi kroz to finale. Pri tom, pripreme tvoje, koja nije radila pripreme sa rupturom. Jako teško, jako teška godina, jer je mnogo privatnih stvari se izdešavalo, pritom ja sam imala 2 povrede za redom. Ja sam za svetsko prvenstvo trenirala 3 nedelje. Znači, to 3 nedelje sa nekim bolom u nozi, gde sam prvo imala koštanu modricu da nisam trenirala i na kraju, kad sam to oporavila, pukao mi je ligament. Gde sam nosila čizmu, 2 terapije dnevno, 3 plazme, hiperbarična komora, nema šta, nisam išla samo da se oporavim. I bukvalno sam otišla sa 3 nedelje treninga i u finalu sa Korejkom, koje sam 2 puta gubila baš na svetskim prvenstvima. Prvu rundu povedem, ona me stigne, posle u 3. rundi Gale se već jedan predo, bukvalno vidio da ne mogu više, 11-7 za nju, minut do kraja. Sa 11-7 na 15-11, na 17-12 i tu sam pobedila. Gledao sam to finale. Kad idem unazad, ali tad je najopasnije kad mislim da si dobro. Kako si tu uspela? Kako si 3. tu rundu provela? Kako si celo takmičenje, obzirom da si nespremna? Jako teško. Da, nera. Ja sam se posle te medalje, svaka borba je bila, znači prva borba je bila 5-4, druga, bukvalno 3-2 i borba za medalju 10-9. Sve po pola boda razlike. Ja sam se tu rasplakala posle to, jer jako nemo, to je bilo onako, bukvalno povuci, potegni, taman povedem, ovo me stigne, nemaš snage, Gale traži karticu da me odmori, ja stignem, čuvam se, stvarno sam napravili smo neku dobru taktiku, gde sam se ja onako fizički ispraznila i emotivno ispraznila posle borbe za medalju. I sutradan dolazi, mislim se, ali ću ja da popijem nokaut danas ovde pred publikom, sad će neko da me prebije 20 razlike. Pobedim ja polufinale, na zlatan bod bio je 2-2 i zlatan bod i udarim je u glavu, u vrešmi. I u finalu gledam ko će da pobedi. Ako pobedi Meksikanka, to mi je bolje, ona niža od mene, ne može ona tu mene mnogo da pobedi, nema veze. Ako pobedi Korejka, gubim na 20, gotovo. Uđem ja u borbu, povedem. Prva runda se završuje, ko dobro, ovo nije loše, stisne mene Korejka posle, stvarno povela 4-5 razlike, da Gale već mislio da ja ne mogu, ja sam se u nekom momentu, nisam se predala, ali nisam uopšte verala u sebe da mogu da preokrenem. Gde si naša sa, kako si uspela? One, meni je specijalnost prednje noge u glavu, ona se osilila, mislila da može, ja sam nju... Čim je krenula malo glavu naprijed, čim je stavila malo, on ide u... Ja sam je bukvalno 5 sekundi dva puta pogodila u glavu, ona se tu izgubila kako je krenula napada, još jedan bod, ovako čuvala se do kraja, bukvalno u minut sam napravila 6-7 bodova i nije mi mogla ništa na kraju toga. Jadna ova deca što gledaju tebe kao uzor. Sram je bila. Postaneš olimpijski šampion, onda treba samo trenirati da postanem svetski šampion. Jadna deca ko slušaju maska. Sec, idemo svetski četvrtak, ništa ne razumem, ljudi. Šta pričam? Ko bre ovde trenira, što radi, ko pobeđuje, Marko bre. Znaš da bi radije trenirala nego što bi ponovo preživjela tu godinu. 2 puta dnevno na terapije, pa kad sam lomila ruku 2 puta dnevno do pančeva i nazad, to je sve... Sve mogu da izgura, tako je. I dobila si na kraju nagradu. Jesu, nagradu za duše, ali... Ko je najteži moment u karijeri?
Ima ih, evo sad smo čuli da ih ima. Kad su udala za Ko je možda najteži bio? Pa svakako to posle Rije i ta 2017. jer je, on zna, ja sam na primjer bio jako vezana za baku koja je živjela s nama, baka je preminula kad smo mi bili na turniru. Mama je imala strašnih zdravstvenih problema te godine, bila na intenzivnoj nezi 3 nedelje, bukvalno sve nešto iznenada, ja sam imala 2 povrede za redom i nekako to je bila možda najuspešnija moja, jedna od najuspešnijih sportskih godina, ali emotivno ja sam posle toga bila onako mrtva, nije mi se ni možda treniralo, ni radilo. Ja sam zbog njih bila jaka, pa, znaš šta, dođeš kući, tamo se oporaviš malo, mama mi se vratila iz bolnice, meni pukne ligament, taj dan ja treba ženi koja jedva preživa da se pojim sa čizmom na nozi. I meni je to bilo, Milice, strpi se, suze zadrži za to kad si samo u kući, pred njima si najjača, najbolja, sve super ide, sve ide kako treba i nekako zbog njih sam bila jaka, zbog meni je ono bilo samo da se taj period što prezavrši, da mama bude dobro, da svi nekako budemo dobri na okupu, a onako šta bude biti na svetsko, idem onako bez pritiska sam otišla, pa onako jedno po jedno. Ti takvičan je bio ventil onda za to? Pa jeste i nije, zato što drugačije kad se, ja sam jako vezana za porodicu, kad se odvojiš, a nekako ne možeš da utičeš ni na što, stalno se čuješ da li je sve u redu, da li je mama kako treba, stalno mora neko da bude u kući, jednostavno to je stvarno bio neki težak period, da ti je ono teško ide odeš na takmičenje, apsolutno, a da ne znaš da li je sve kako treba, tako da na neki način jeste da možda malo manje misliš o stvarima koje se dešavaju u kući, a s druge strane ipak si zabrinut onako, jer nisi tu pored njih da... Te uspehe, jel si posvetila, si namenila neko? Jesam, meni je nekako žao što baka nije bila, da kažem, da prisustvuje. Bila je tu posle Rija kad sam izgubila, da nekako posvedoči da sam se i vratila i da sam osvojila medalju. Ono, meni je porodica jako bitan faktor, da nema Marka, da nije bio on takav kakav je, ja ne bi napravila ove rezultate. Jer je jako bilo teško izdržati i ovaj tempo koji sam imala i mene možda u nekim trenucima, zamisliš na takmičenje, toliko si nervoza, ništa ti ne ide, on treba kući da me trpi, da sve bude kako treba na treningu. Putovanja, koliko smo bili razvojeni. Mislim da je najteže bilo da kad dođe na trening i Gala mu kaže sad je napada i sad jako, sad budi prlja, vucije, ja ću da ga ubijem. Em sam sujetna, em sam nervozna, em mi ne ide ništa i on mi sad tu nerviram, otretir, udarim u glavu. A da li on to priča svakom ili baš njemu? Meni kaže i samo okrenem i kažem obrigati se, oni da, zato što da radim, ja namenu priču upati s druge strane, ne može se pomeriti. Zato što mi je jedin jednako veći gabarita da mi parira, svi su ostali bili manji, pomagali tići, meni je trebao neko ko je nek nalik moje kategorija, ali da budu, ja nisam navika na prljavu borbu, ne umem prljavo da se borim i to me uvek nerviralo, izbacim iz takta. I onda kaže njemu, vucije, guraje, čupaje, da, a toliko je jači da ne mogu da mu pariram. A ono tehniku savršeno ima i sada. Da li te ta borba sa njim, da li te ona u borbama činila mnogo sigurnijom u smislu da nisi imala te ispade, da te iznervira neko kad te uvati, jer ne može da drži kao kola, barbarin. Ne može, pa on kad uhvati, bukvalno možda im podigne, znaš, ono kao u crtačima, samo noge da mi vise. Ne razgovaramo ništa, samo se okrene, neću da čuje Gale kao mako. U suštini tebi je najmanje odgovarao prljav stil kad ti dođe prljavo. A imala si najboljeg sparing partnera za to. Pa bukvalno. Pa da, kad mu Gale da znak i njemu okej, ali njemu je krivo zato što vidi u pojem da mu napravimo, ali mu kažemo, pusti ti nju, nek priča šta hoće, samo radi. A dobro, značilo ti, ja mislim. Jeste mi značilo, znaš šta, trebalo je sve to istrpeti. Ne samo to, on je svestan da sam ja bila pod pritiskom i on isto nosi deo tog pritiska. Gledam, kad su oni gledali moj meč, gledam snimak, vidim pod kojom je tenzijom i njemu je stalo da sve to prođe kako treba. Tako da, mislim, ono... I ostane čitava da mi neko nos, da zuba nešto. Jesi imao u karijeri neko ko ti baš nije leži, bio je baš prljav onako da ti je, da kažemo, iritantan, van granica sporta je izlazilo bukvalno borba. Britanci su jako često prvi u borbama i na... Ova devojka, Britanka... Majke, odvrta nacija, znači. Fuj! Oni su bukvalno kao... Ne mu kažem doping, daleko od toga, imamo stalno doping testove i sve to stoji, ali to je jedna retka nacija gde žene, pogotovo u sportu, radiš 5 borbi u toku dana, 6 minuta nestaju, znači to je takva snaga, takva kondicija, to je neverovatno jer svi treniramo. Znači priča se da su sa strane da su dopingove. Ali to je stvarno onako... Nikad nećemo saznati. Da. Ali nije, nisu toliko ružne da one nema šta drugo da rade, već samo da one su najružnije nacije na svijetu.
ali, na primjer, ta Britanka mnogo je jaka, mnogo je brza i njihova klinč borba je da je nama dozvoljeno da se onako guraš, da te ona čupa za revere, za kimono, da sudi im ne daju opomene, što mene to izluđuje. Znači, ako napraviš prljav potez, treba da si kažnjen za to. E sad, ako si iz GB tima, iz Velike Britanije, retko kad će ti dati i to je mene nerviralo. Doće svima maca na vrata. Da, svima doće. Polako, zakucat će putka. Čekaj, obično je u stvari ženskom muškarcu podrška. Je li tako? Ovdje je bilo vrlo. Evo sad podrška kako sam imao na ovo na Evropskom prvenstvu. On je prvi put išao kao team manager tamo i ono i zagrevano nas je i prenosio to iskustvo. Ja se prvi put, ja mislim sad, posle 25 godina, prvi put za borbu spremio, zagreo kako treba. Kad je ona rekla stani. Čim vidi da sam malo pregora, sačekaj, stani sad polako. Ajmo sad jedna tehnika, ajmo drugo, ajmo. Dobro, to je sve ono nauke i skuze. Kad ti dođe jedan takav, ne znam šta bi ga pre nazva, ajde, šestodupli olimpijat. Sad jeste lako, ali nije mi lako bilo dok sam dobio sve te batine da dođem. Dobro, takav je sport. Baš je bilo, pa tada onaj moj povratak u sport. Švedska može autobusom, 36 sati važi, ja skidam 8-7, ono, sedim u autobusu 36 sati, kao klaskam se do Švedske. Ono, stajemo na vagu, sljedeći dan, odmah, prvo kolo, ba. Hoćeš, gospodine, da noćeš nacijelo blago. Očiste me lagano, ajmo sad. Hoćeš nacijelo blago. Hoćeš da dođeš, to je to. To je mi je puno. Ajmo sad sljedeći turnir, idem na sve. A jel si osjećao ti pritisak, s obzirom kad ste počeli sad i da se zabavljate i da živite? Što sad, da zabavljaju se 48 godina. Dobro, a tad, kad je to počelo i kad su znali iz tog sveta, da li si ti osjećao pritisak da moraš da pobeđuješ? Jeste, pa svi gledaju odmah. Od Milice. Da, da, i to onda svi gledaju, onda te drugačije skeniraju, što je normalno. Ali na kraju sam se navikao negde na sve to i sad mi je postalo normalno. Baš normalno. Tako da, eto, sad mi je bilo na tom evropskom, ono, stvarno, izgubio sam malo opet. Da, ali dobro, ali je bilo. Ono i da gubi, pa ne možete samo da pobeđujete. Da, ali dobro, dobro. Ne možete samo da pobeđujete. Bilo je lepo. Šta je za u buduće, Mare, Milice? Budući planovi? Budući planovi? Sve moje knjige, što moram da pročitam prvi. Nema neki konkretnik. Ja sam se kao vratila malo u školi, evo, malo sam zapostavila, pa se vratila, učim za personalnog trenera. To je nešto što me možda... Opet i škola. Moram, šta ću, ono godinu dana... Šta ti je škola donala u životu? Godinu dana što sam propustila, Vesna je rekla da mora da se... Dobro, ajde, Vesna, bit će ti godinu dana. Ne, šalim se, znaš šta, treba mi ovaj neki prelazni period, jer si 20 godina u sportu, imaš zadatak, imaš cilj i sada kao da ti je neko sve to oduzeo, znaš šta, ja sam se sjela, to je jedna jedina stvar s kojom sam se ja bavila. Nekako nikad neki drugi posao nisam imala, nigde se ne pronalaziš. Svinja, kako tebe gledaju u toj školi? Zamisli ti... Ovo je online, nisam se zeznala. Tako da to mi je, malo mi je teško da premostim sve ovo, da vidim šta će mi dati isto, da kažem, tu količinu energije, adrenalina, ljubavi prema nekom poslu koji bi radila, jer je jako teško zameniti nešto što si toliko godina voleo, koje ti pružilo toliko i sreće i uzbuđenje i mnogo lepih stvari u životu zameniti sa nekim poslom u kancelariji, tako nešto ne bi mi ispunjavalo ni malo. I to je nešto što je meni možda malo teško da premostim, tako da umjesto da gubim vreme, rešila sam malo, ajde da naučim neke stvari koje su me od uvek zanimale. Znači, glavni trener u Crvenoj zvezdi za stand-up. Reci mi ovaj prirodni nekako splet okolnosti, sve prirodno bi bilo da ti ostaneš u tekvondo, tako? Tako je. E sad. Da li ćeš ti, da li vidiš sebe tu ili već, na primjer, ideš ka tom nekom da budeš trener za snagu i kondiciju ili možda nešto drugo da... Ili možda sportski psiholog. Baš to sam dao, bravo. Ja se sportskom psihologijom ne bi bavila jer je to jako kompleksna tema koju ostavljam ljudima koji su završili fakultet i magistrirali jer jednostavno... jako je teško nositi se sa tim, mislim da treba imati mnogo iskustva i mnogo znanja da bi ti istinski pomogao nekome. Ovo moje što bi ja izbacio, to su neke smernice koje ti možda pomogu, možda ne, ali ti kad se obavežeš na to da ideš kod sportskog psihologa, ja se ne bi prepustila da idem kod nekog koji je završio 3 meseca online škole, već nego kod nekog koji je završio apsolutno fakultet za to. Ali što se tiče tekvondo, uvek ću ja biti uz Galeta, uz Galeb, nekako, mislim da samo možda neki period treba da prođe, jer
prvo i da bi bila trener, to trenutno mislim da mnogo veliku količinu pritiska nosi. Ja sam svoj pritisak uvek nosila i uvek sam ja sama sebi bila odgovoran za sve i onda vidim Galeta koji je odgovoran za 20 ljudi i koji se posle poraza kadeta isto iznervira posle poraza Marka i mene i vidim koliko to utiče na njega, ni malo me ne privlači iskreno. Mislim da je to jako... Nemoj me ni u ministarstvo nigde, molim te. Za sada sam u Olimpijskom komitetu i to mi je super. Su mi oni stvarno ono, uvek izlazili u susret. Jako lepo uvek i naučiti od njih nešto novo. To je jedna sjajna ekipa koja stvarno vodi ovaj tim uvek ka nekim boljim i većim rezultatima i nekako je u lepom samookruženju. Ako bude htela nešto više, mislim da Božo uvek ima neke ambicije za mene i želje da im se ja to priključim, pa ćemo videti. A ovaj... Sad, evo sad, prošlo je mnogo godina taj tekvondo. Koliko je od te prve tačke kada je krenuo tekvondo? Mislim, sad sve vreme pričamo i to je napredovalo nenormalno, znači. Jel mogu ja? Ajde, može. Ajde. Znam da ima bolje pitanje nego ja. Prosto, kako je tekvondo izgledao kada si ušla i sad kad si izašla? Promenile su se mnoge stvari. Ajde, pričamo o garnituru u Savezu se promenila. Radi se za dobrobit sporta i sportista. Neke stvari su, na primjer, i dalje fascinantne. Da Srbija sa 90 seniora na državnom prvenstvu ima 4 olimpijske medalje, 2 svetska zlata, ne zna se koliko evropskih medalja. Znači, zadnjih 5-6, ako ne i više godina, na našem državnom prvenstvu se pojavljaju oko 90 takmičara do 100 maksimum, gde su 60-70% muškarci. Ja u mojoj kategoriji nekad nemam s kim da se borim, gde u nekim kategorijama možda ima 1-2 borbe, 3 maksimum. Dok pogledaš Hrvatsku, Grčku, gde u svakoj kategoriji imaš po 4-5 borbi. Znači, njihova masovnost u Hrvatskoj, u Grčkoj, da ne pričam Francuska, Španija, Velika Britanija, Turska je to. I oni 7 dana izvlače šampiona iz države. To je sve bilo na nivou individue. Da, i nađu šampiona. Na našoj viziji, želji, radu, da napravimo nešto što je bilo nesvakidašnje i mislim da smo napravili put mnogim mlađim generacijama da im jednostavno pokažeš da je moguće, iako nemaš najveći budžet i najbolje osoblje, da kažem oko sebe, možda napraviš sjajan rezultat. I nekako oni su to uvideli i onako krenuli su tim stopom. Evo sad mladi momci, devojke što smo spomenuli, Aleksandra Perišić, Stefan Takov, aktualni prvak. Zlato, evo. Evropsko sa samo 19 godina, nerealno. Nerealno, tako baš. Tako da, te stvari su se promenile. Kažeš. Molim? Ti im kažeš nerealno. Meni je jako, jako mi je drago da... I neki muškarac. Te nije sramota u decu da treniraš 3 nedelje, treniraš da budeš najbolja na svetu. Sram je bila. Sram da te bude. Te stvari su se promenile, da oni sad imaju šansu za olimpijske igre, za Pariz, da vide da je moguće biti u prvih 5, ali što se tiče masovnosti, jesu se neke stvari promenile, ali ipak 90 seniora i toliko rezultata i dalje nekako onako malo nerealno i sve na nivou i pojedinca i trenera i takmičara. Čekaj, izvini, nisam razumio, 90 seniora sada ili kad si počela? I tada, da, to je... Se promenilo, neke brojke nisu, Znaš šta, posle Londona po Srbiji klubovi su se napunili. Beograd drugačije zato što imaš sve. Da. Znači, na svakom ćošku imaš novi klub, novi sport, nešto, pogotovo deca menjaju na svaka 3 meseca po Srbiji. Naprimjer, ne znam, Vršac, Niš, Vojvodina, svi klubovi stvarno masovili se. Kod nas je dolazio deca, ali ipak onako ti pored tog, pored tekvondo imaš tu plivanje, karate, streljaštvo, MMA, imaš sve i svašta. MMA ne. Se rekli. Od kada, od oktobra? Da. Tako da, neke brojke od 80 do 100 takmičara seniora, što je stvarno jako malo, ali ipak evo vidiš to da je rezultat. Da, taj sistem rada izgleda koji je napravljen je pravo čudo. I to oko, u stvari, Galebovo, to oko Galebovo, u stvari, čudo, mali broj i ti što kažeš, znači, sad evo Bogdanovićka je osvojila sa tobom medalje isto. Sad, znači, ako ona uđe i nema nikog u kategoriji, mislim, kako ti znaš da ona bez borbe na takmičenju će da uzme medalju na svetskom, evropskom ili olimpijskim igrama? To je stvarno nerealno. E sad, da li, ali da ne budeš skromno, da li misliš da je sve to, da ne budeš skromno, znači, da li je to Milica Mandić? Da li se sve to dešava zbog tebe?
Pa, zasluge su moje Galetove. Ja sam, ne, onako da nije skromno, jer smo stvarno radili na tome da se prvenstveno to masovi koliko je moguće. Ali ipak, već je ta poruka koju smo poslali van terena moguće. Apsolutno da sam ja kao sedmi nosioc otišao na olimpijske igre, osvojila zlato. Da su sve te stvari onako i takako realne. Iako u našem klubu su verovali Gale, ja, njegova žena i moji roditelji. Bukvalno, mi smo napravili neku proslavu posle kvalifikacija. Mislim da je Galetova žena ključ svega. Da. Iskreno mislim da je Galetova žena ključ svega. Vladana je bila ta koja je podržala Galeta da stavi njihov stan kad se ona porodila sa trojkama, da se taj stan stavi pod hipoteku da bi se tekvondo klub Galeb otvorio Nikodima Miloša u garaži. To je jako velika i hrabrost i želja i vizija da se napravi nešto mnogo veće. Ja bih volio da mi neko ono stručan objasni teoretski ono kako je to izvodljivo. Kako neko može toliko takvu ludost da napravi. To je vizija, vera, znanje, energija. Ali definicija je opet Milica Mandić. Milica Mandić dođe kao rezultat celog tog procesa. Ovo može to da iznese. Ajde, još jedan olimpijski igre. Ajde, još jedan. Samo još jedan, sipeš sa 4 godine. Ne, Marko, reci je, Marko. A mi kad dolazimo na red? Ajde, ti govaj sebi. 10 godina. Ja sam sebičan, posle 10 godina. Stvarno si sebičan. Šta je, ti hoćeš sad decu da imaš. Da, sad i porodicu još. Još porodicu. Porodicu, posle 10 godina. A, idi, vrijeme. Koja odricanja. Da, polako. Nekako, stvarno, sad je moment za to, stvarno, da kažem ono, znači imaš, e sad, da li ti je žal, ne sad kad smo dolazili, da li ti je žal što nikada nisi uzela zlato na Evropsku. Jako, jako. I to da li je to možda najbolnija tačka u tvojoj karijeri? Sad će se raspustiti. Mogu ja da sad će se raspustiti. Molite baš uvo za Evropsku. Recimo, da li je to žal? Uvek sam u finalu gubila za bod 2 razlike. Uvek si bio onako nešto tako blizu. I prošle godine sam bila ubeđena da ću osvojiti zlato. Jer sam stvarno bila nikad spremnije. Sve nekako išlo uzlaznom putanjom. Idemo ka Tokiju. To je test, turnir. I procenat masti, sprema na treningu i sparinzi, dobijem koronu 3 nedelje, 2 nedelje pre takmičenje. Jedva, mislim, nisam se ni oporavila, doktori su rekli nemoj da ideš, da li si ti stvarno spremna za takmičenje, to je ekstreman napor. Ja sam ponedeljak dobila negativan test, utorak otišla kod lekara, proverila sve, u sredu krenula za Bugarsku, na Evropsko prvenstvo i stvarno izvlačila maksimum iz sebe svaku borbu na iskustvo, na tehniku, pobedila aktualnu evropsku šampionku u tom momentu. I u finalu nisam mogla taj tempo. Vodila sam 2 runde, nisam mogla taj tempo da izdržim u 3. rundi, jer sam se posle svake borbe, bukvalno doktorka mi daje led, ja stavljam na pluće, stavljam na glavu, samo da se oporavim, kao da sam cepala pluća u svakom meču. Sutra, kao da me voz pregazio, nisam mogla da spavam, cijela u modricama, bole me pluća, boli, ma sve me bolelo, ali nekako vredilo je što sam ipak onako i imala i hrabrosti da posle korone odem, da bila sam samo ono... Pa znači, osvojila si Evropsku. To. Nije, pa ne, nije, ne, ja, ne mogu da kažem. Prekini, molim te, posle toga svega tebi žao za Evropsku. Imamo izgovor, šta? Čekaj, na koliko si evropskih bila? Koliko je prošlo evropskih prvenstva? Mnogo. Prvo evropsko je bilo 2008. Tad sam kao juniorka radila evropsko prvenstvo za seniore. Da, i to mi je bilo, tu sam izgubila borbu za medalju od aktualne evropske šampionke. To mi je bilo onako baš veliko iskustvo, gde sam kao najmlađi član tima otišla. Tako da, boga mi, mnogo evropskih prvenstva. Prva medalja je bila na evropskom 2012. I to sam baš rekao, evo, posle 10 godina u Manchesteru bio moja prva evropska medalja i idem u Manchester sa njim na evropsko prvenstvo. U Manchesteru? Da. I Mare pokliko pod pritisak. Samo sam jednu trenutku spustio rad. Dobro, bilo je. Izgubio sam od favorita. Pre nego što ste došli, pričali smo nešto, zaplakao sam zbog ovog, gledao sam moj film, plakao, nešto smo oko tome pričali, šta ja znam. Jebo te, za malo, zamisli, stvarno sam zaplakao. Stvarno te prebio, kako je jebao majko svoj. Odlični ste, majke moje. I nemoj da se vatiti, to bi bilo zanimljivo. To bi bilo zanimljivo. Milice, vraća u ruku! Bože, divni ste, majke moje. Pa hvala, trudimo se. Molim te, poradi na toj knjizi. Dobro. Imam što da počitam. Jer je to stvarno ima vrednost koja treba da se prenese svim ostalim sportistima, jer ono, najbolje znanje je to praktično znanje koje ne postoji ti teorije vama tamo. To koje je neko preživeo,
kad priča ono istinito neko iskustvo, to se prima tamo da treba da se primi. Čula si Vesna Batali školu. A to bi trebao isto i Gale da uradi. Znači, i Gale uvijek ima želju knjigu da napiše, ali nekako uvijek on, nešto on se izjavio. Gale ima još vizija dosta, tako da neće. On je da napođenu. Gale je vizija, on je te koče. Evo, to kažeš vizija. Vraćali smo se sa svjetskog prvenstva. Prvi put ja osvojila zlatnu medalju, Vanja Stanković osvojila zlatnu medalju. Znači, to je uspjeh koji se vjerojatno nikada neće ponoviti u srpskom tekvondou. Znači, to bi posljednji dan takmičenja sam uzela zlato, svi presrećni, idemo kući i nikad bolji rezultat. Mi na aerodromu Gale pričao o Grand Prix-u koje je za mjesec dan, za tri nedelje. Ja počela da se tresem okrako, ja ne mogu da slušam koji Grand Prix, pustite me, idem kući da vas ne gledam, bukvalno da se ne vidimo mjesec dana. Ma jo, Gale nije sačekao da se ohladimo, već je Grand Prix, Tokio je sutra, evo sad Pariz je sutra, tako da uvijek je nešto sutra. I Gale, ja mislim dok ne završi svoju stvarno onako trenersku karijeru, Nije realno, stvarno, ali kad završi trenersku karijeru, mislim da treba staviti na papir i podvući crtu šta je sve napravljeno od 90 i neke pa do sada, da. E, a šta je za vas sutra? Više nema tekvonda sad u tom kao Grand Prix. Grand Prix, nema, mislim, život borca uvek negde malo vuče. Ma kako ne, mi ne možemo bez treninga, bez adrenalina. Treniramo mi ono konstantno zajedno. Evo, ja se vraćam 3-4 godine dalje. Prošle godine smo bili na državnom zajedno. Ti nisi normalno. Slušaj ovo, ne, stvarno nije normalno. Ne, ni za 3 mjeseca kada je poslovu. Stvarno nije normalno. Mislim, ne mislim kao nešto loše, jer prošle godine je bilo moje posljednje državno prvenstvo i Gale je htio da napravi spektakl. I stvarno su napravili onako lepu stvar. Išli smo u Kragujevac i u četvrtak, on je trenirao mjesecima, i u četvrtak ja ga zovem, e, ima mjesto u autobusu, hoće ti ideš da gledaš državno prvenstvo. Kaže, hoću, ali idem da radim. Ja rekao, šta si rekao? Hoće kad idem u Kragujevac pa idem u Spaljinu. Idem da radim, ja zovem Galeta, ali možda ga prijaviš. Kaže, koga da prijavim? Mareta. Rekao, Mareta. On odlazi u petak, radi pregled kod lekara. Prijavljuju ga za državno najbolji u životu. Tri borbe, tri meče izdržao, tri borbe. Favorite, klince koji su 10 godina mlađi njega, sve je pobedio, bio državni prvak. Nema logike. Nema pravila, toliko ne predvidi spor da to, a lupom, pre 3 godine kad sam bio top, izgubim u final. Malo ovo, ono, ne znam. Ako mislite da ćete mene nagovoriti... Nema, ja ne mogu da je kora. A sad je idealan moment za Gagijev comeback. Nema što je pritisak. Posao, sve ide, Dragan. Nećete više pijete rakiju. Sve ide. Revanš sa Bugarinom, brate. Revanš sa Bugarinom. Da me opet prebijem tu. Kontaktirat ćemo Bugarin. Rekao da niko ne daje revanš. Niko malo pre to izgovorio. Ne bi mu dao revanš, iako bi pobedio. Satoshi Ishii, rođo. Satoshi Ishii. Idealan Satoshi Ishii. Slonio sam rakiju od sebe i od vas. A najviše od ove Milice. Milice je strava. Počela je znači rakiju da pije to. Možda bi mogli za kraj da čačemo samo malo MMA temu. Kako se vama čini MMA sport? Mislim da je jedan zanimljiv podatak da smo Duško i ja trenirali zajedno. Mi smo generacija, ne znam to znate, naći ću vam slike. Duško je bio legenda. Nisam htjela ja da pokrenem to, ali bukvalno polaganje za crveni, crveno-crni pojas. Mi smo bili generacija, zajedno smo počeli. Tako da on je relativno brzo posle toga i prestao, ali nekako... Relativno skoro smo se vidjeli i ono, ne mogu da verujem da smo nas dvoje počeli zajedno i da je ono stvarno jedan dobar momak napravio koji ima sjajne rezultate, tako da jako se radujem, ja mislim i Marko i ja vašoj priče, mislim da novog člana već imate. Što mislim je sve najbolje. Član samo državno odradi i dolazi. Everything is possible. Mare, 42 godine čovjek uzeo pojas. Znači ti si tek na početku karijere. Da dobijem batine. Nema. Kako? Dakle, ako ti nisu oni slomili nos, stalno neće ni ovdje. Čak event koji smo pravili u Pančevu, kada je Fedor gostovao. I vi ste ovaj... Mi smo bili tamo. Ja sam imala tu priliku da u Rusiji, kad je bilo u Čeljabinsku, jedina videla Fedora prvo i otišla, slikala se s njim na Kvar. Bila sam toliko srećna, kad je bio tada, nisam imala priliku da ga upoznam. Oni su ga doveli da gleda svjetsko prvenstvo u tekvondou. Ja sam ga prvo snimila, šaljem njemu sliku, presrećna. Stvarno legenda jednog sporta i baš mi je onako drago da pravi ljudi konačno... Pošto si ti ovaj partizanovac. To je to. Hvala. Reci mi, kako su ti se činile borbe kad ste bili na turniru i kad ste gledali MMA? Da ti je onako brutalnije? Bilo mi je malo surovije.
nastavi. Ne, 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 ne. Nauči ruke da radi to. Ja, ne, jako mi je velika želja da se oprobam još nekog onako. Borila sam sport da me nauči, jer mislim, na primjer, da sam za brazilsku džiu-džitsu, zato jako onako operisana od sporta, da ne mogu da... Ali si probala, ko je to najbolje što znam. Znam, i meni on to stalno zezam i kući. Razočarali su mene kad sam krenuo da trenujem brazilsku. Zezam i kući i triangle mi kaže, jedno mi pridavi me čovjek i ja gledam. Tako da, trebalo mi je malo, jer ja nisam, ja sam nekog ko možda i u mom sportu, skoro prvi put sam jednom nekog nokautirala, nikad nisam imala taj bliski, bliske. Ja sam prebledila i zašla napolje kad sam me nokautirala, majke mi. Bilo mi je žao, stvarno nisam ono... Bodove, ajde, svi srećni, svi zadovoljni. Ali mislim da isto na neki način, bukvalno kao šah, ko će koga tu da nadmudri, nije apsolutno tu samo snaga i tehnika, mnogo, mnogo, mnogo stvari ima koji treba da se nauči, mnogo je kompleksan sport, što se meni iskreno jako sviđa. A dobro, ovo je bukvalno mnogo više veština spojena u jednoj, meni se to sviđa. Ono što je bitno, MMA je postao ozbiljna veština. Da. Sećaš pre kad smo trenirali MMA, mi smo mislili idemo da se bijemo kao. Dolazimo u salu i kao to je MMA je tuča kao. Ne radiš kao partner, to je Gagi priča. Da, Gagi kao partner. Dole su pičke. Da, kao. Ja kad sam otišao, sećam se na dva dvojeva muškarca. Kao gde ideš? Fuj! Rođa mi kaže šta vas uče tamo na brazilskoj, bre, šta radite tamo, znaš, kad vidu da idem na leđa. Ali si jako zanimljivu stvar. A koliko je sada? Rekla, a to smo čačnuli sa Medićem, a da vi, što mi nemamo pojma iz ovog sporta ili drugih možda sportova, da radite sa psihologom ili psihoterapeutom, to je sad postalo toliko in u MMA-u i bukvalno tu se sad nadograđuju borci. Fizički, tehnički su svi ekstra i sada kreće, tu je sad neka nova evolucija se dešava baš na tom nivou. Pa to su te finese koje ti na neki način gledaju da ćeš tu, kad je bod razlike, da ćeš da pobediš ili izgubiš, jednostavno sve te neke stvari, koliko si zaista spreman u tom momentu da ispoštuješ svaki zadatak, svaki cilj. Mislim da je jako veliki značaj apsolutno psiholog, jer evo, dođeš na olimpijske igre, da li dolazi neko nespreman, niko, svi su toliko fizički spremni, tehnički doterani, kao i u vašem sportu, znači, tu su bukvalno jako male stvari koje prave razliku i svi gledaju da se konstantno nadograđuju, da rasteš i razvijaš se u svakom pogledu da bi bio na neki način u konstantnom kontinuitetu. Kao Prokaska sad kad je prelomio, da, neverovatno. Da li ima neki tekvondo šampion koji je prešao MMA? Ja znam jednog samo. Sonja Adesanya, jel... Ne, ja znam jako devojku koja je relativno skoro... Tekvondo pa kickboks. A ne, da je bio šampion, stvarno da je bio kao, možda ne kao Milica, dva puta olimpijski, a da je imao svetsko... Silva. A nije on imao nikakvu medalju tekvondovu. Aha, da je bio šampion, ne. Da, na nivou vrhunskog tekvondova niko, svi su trenirali negde, ali... Zelge imao šta je zelge? Zelge je bio prvak sveta i posle toga je prešao MMA. Sada trenutno ima u Bellatoru, ima devojka, ona Laureda. Mnogo ti gledaš na devojke iz Bellatora, znaš što? Tako, što iz tekvondova je, baš i dobre. A čekaj, pratim sve, pratim. A Britanac, ovaj Michael Page, Venom Page, onaj MVP crnac iz Bellatora, ja mislim da isto bio. Da, on je, da. Samo ne znam da li je imao neku svetsku zapažu. Mislim da nije imao neka zapažu. Što je zanimljivo, taj stil, znaš, kako u MMA-u najvećim delom sve tvrdo, znaš, ono rvačno, hoda, tromo, znaš, alo. Kako prvi koji dođe, što je jako retko sa tim, kao ovaj Venom Page, ima taj tekvondo mekani stav. Malo iznenadi drugačije, da. I uvek neko krenu ima osjećaj distancu, uvek je korak nazad. Pa da, kod nas je to kretanje mnogo. I to ko ima to, to je takav jedna novina koja daje veliku prednost. Tu je najteži prelazak, na primer, tekvondistima, da se nađe taj kao hibridni stil za MMA. To u suštini rupe su guard. Svako ko je našao je baš zeznut u MMA. Ima ekstra tajming, ima zadnju ruku i karatisti imaju zadnju ruku. To onaj korak nazad na distancu. Jako bitan kod nas da ti odrediš kada se povučeš. Ti si stalno na prstima i znaš da se krećeš. Na prstima sam konstantno, ako on krenuo moraš baš, znači milimetar da imaš taj tajming. Kako to frustrira čoveka? Da. Kako ne? Kad dođe on krene ono ti... Ispucaš u prazno, to je kod nas, pa da ispucaš. Tu su, na primjer, Azijati su kod nas najbolji u kretanju i to je neverovatno da
Koreja prvenstveno, Japan, Kina, njihovo kretanje, znaš ti kad te neko toliko iscima i ti misliš da si mu blizu, ja ispucam tehniku, ona se povuče, ja se umorim, ništa nisam uradila, a oni su toliko lagani na nogama da je to kretanje nevjerovatno. To imao Gagi. Da, Gagi je bio. Gagi. Uvek se završi sve tu, nikako ga stigneš. Da. Znaš. Krene, on tu nabije ti pritisak, ti kreneš i nikako stigneš. I onda on opet. I opet, ono kao, op! Jeste. Mogu si obudiš do vrata kondista. Pomere glavu, pomere glavu. Vidiš da ih mare za 3 ili 4. Dobro, zadnje 2-3 godine. Mogu ja 3-6 da probam. Ja mislim u MMA počeo da se primenjuje, da kažeš u nekim borbama, dosta tekvondo tehnika. Da. E sad problem traži se širina, ono, da. Sve šire i šte noga. Koče ono iz okreta dosta da se stoma. U svakom sportu da budeš solidan u suštini. Inače, pošto sam počeo čitam knjigu od, recimo, 2010. godine do 2014. 15. ti je bilo parter, rvanje i to. U zadnjih 4-5 godina ti je 65%, da. 75% stand-up. Stand-up, da. Čak kretanje, i znači, mnogo je se... Sve manje, samo... Jer ljudi sve bolje brane bacanja. Sve su, svi znaju sad parter, nema više one rupe kao ovaj dole. Parteraš neće u parter prebiti. Da, naučiš tri pozicije nema to. Kao i... Svi znaju sve. Da, sve. I sad se najviše odigrava u stand-up. Borbe. Pa dobro, isto koliko je napredovalo. Da, svi znaju boks. Gledam nam boje, zelena, bela, plava. Da, basno se okotio. Evo te slutimo. Da govorili se. Da govorili se. Da. Vreme je završavamo. Vreme je da pređemo na kolač. Teletabisik. Nisi donio kolače, Dragane, ovde nas to svima donosiš. Neću, zato što ne smije Milica. Ne da pred kamerom kolača čuču. Ništa. Čiča, miča. Čekaj, sad kad pričamo o kolačima, pošto mi nemamo ono kao za koliko moramo završimo. Sad ćemo kume da ostavimo 2 sata. Ne idemo kući, kume. Znam da gledaš u sat. Donesi kolač. Ne idemo kući. Reci mi ovako, svi sportisti, kažemo poruke, ne mislim na loše poruke, šta je tebi onako učinilo zadovoljstvo, cheat meal, slatkiš? Margarita, živjela bi na njoj. Bukvalno, to je nešto. Ranije sam mnogo više volila slatkiše i to je ono pre 7-8 godina. Ali u posljednje vreme ne, pizza Margarita. Pa kad imaš Marka, lako ti je sad. Da, slatkiš je tu stalno. Da, pizza mi je uvek ono bila. Slatkiš. Da. A ti, Mare? Ti, Mare? Pa ja sve. Pazi što pričaš do sve. Pazi što pričaš do sve. Kako kuva? Odlično. Kad ima vremena i kad hoće, strah. Strah kuva Margarita. Margarita. Margarita i džem. Samo italijansko. Pa štete. Samo italijansko. A da, italijanska kuhija. Možda neka pasulja. A ti, kako se snalaziš? Ja sve, slušam. Uzem. Snalazim se. Baš tako. Dobro, nemaš... Kume, ajde, vrati se da zatvorimo emisiju. Znam da žuriš, ajde. Ovo, kako se zove... Ajde, rođu ti za nekako volim kad ti zatvoraš emisije. Pa, da sačekamo kolaču, ali da uđu u kader. A ne, evo, Gagi pravi margaritu. Izvini, Gagi pravi margaritu. Evo ga, ovako vrti. Sad dolaze kolače, ono, ja bih teo da vam se zahvalim, ono, i... Da vam se zahvalim. I da čestitam i da ti se zahvalim, ne toliko na rezultatima, koliko, kao što sam već jednom rekao, na primjeru, znaš. Ono što treba ljudima, to su primjeri. I tako je... Ima ih, ali ono, treba ih više isticati, ono. Hvala, moram se zahvalim još jednoj lepoj rečenici koja stoji u našoj kući, a to je posle Rija, sad sam se setila, ti si mi napisao ispod slike sijala si zlatom kada niko nije. I to je nešto što je nekako ostalo upečatljivo, Marko je napisao na papiru i dan danas nam je u kući okačeno, tako da hvala i vama na divnoj emisiji i na tim lepim rečima, mislim da je to onako nekako bio i podstrek neki za mene, vetar u leđe, da život ide dalje, da neke nove stvari su ispred mene bile, tako da... Moram da priznam jednu stvar, onako baš iz dubine srca, kad si osvojila zadnje zlato i kad si pevala himnu, plako sam. Baki mi, baš mi je bio emocijan moment, jer ono što ljudima pokušavamo da približimo, to je taj... To je što običan čovjek ne može da razume, osim ono koji je u sportu i bio pri vrhu barem, a kamoli one, a to je da to što ti preživiš da dođeš do tog zlata, to ne može da se prepriča. I taj moment, samo neko ko je prošao taj mukotrpni rad,
može da saoseti, da se poistoveti. Ja nekako kad sam te gledao, i nije samo tebe i sve naše sportiste, a vala i strane, ali taj mi je upečatljivo ostao jer je bilo baš ono i svetsko prvenstvo isto u Koreji, jer je to bilo ono kao došao si na njihov teren, sve se namestilo da ona pobedi i ti pobeđuješ, ono bukvalno im rušiš vesne. To mi je baš bilo, eto, hvala ti na tome. Za mene je bilo to, evo ti. To je iz ovog našeg restorana šesto pola. Vratit ćemo se. A ovo margaritu, pravi će margaritu. I ovo sad što je bilo, dva tanjira puna sam dodala, tako da... To su naši večni sponzori. Jadni oni sa nama, ali šta da im radimo? Kao što smo počeli da završimo, čuvaj nam nacionalno blago. Nema ko da bi. Hoće. Živjeli, ajde. Živjeli, ljudi, hvala na divu. Hvala vam. Sledeće me da... Hvala puno. Ja ne smem. Kad mi dođe olimpijac, ne smem da pije. I puno uspeha novi klub, sad kad se otvori. Čekamo te da odradiš prvi profesionalni meč. Imam jedan nezvaničan, onaj u sali pre, subotom. Ako se sećaš, stajemo na vagu. Ne, znam, radio sam i ja. Sećam se kad si onog ispovređivao low kickovima. Sad u tom klubu trenira. Ne, pa sve, dečko, odnosno od pet low kickova. Idemo kako god želiš. Jel ideš u utakmice? Kad stignem uvek. Ili kad dozvoli ova vešta. Ne, da ga neće. Ništa, hvala vam još jednom i ajde da uživam u kolačima da se mamimo priče. Gasite kamere. Izgledali smo počeli.